Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan naš Tutora podcast. Naš današnji gost je Marko Đorđević, zaljubljenik u patike, veliki kolekcionar. Naravno, sami znate, sada znate o čemu ćemo pričati danas, o modi, o patikama, o kompletnoj nekoj, da kažemo, novoj, ajde, relativno mladoj priči vezanoj za ljubitelje patika. Naravno, pustite se, uživajte, nemojte zaboraviti dugmenice, subscribe, što bi ja rekao, vas ništa ne košta, a nama mnogo znači. Otvorite pivci i uživajte. Veliki pozdrav. Gde si, Mare, šta radiš? Gde si, Ima vrućine? Ima, da znaš, ono, znači, mada, upali se klima. Da, i u kolima, i u prostoriji, i gde god. Da, sad smo navikli, ono, kad su nam došli, ono, ranije nisu bile, ti smo tu isti godina, i ono, kad sam bio mlađi, nisu bile ovolike vrućine. Pa nisu. Bile su jače zime. I zima je bila prava zima, da, sad ovo kao naš, ono, prođe, ne trebaju ti ni cipele, ni, ni ništa. Kao. Pa dobro, ti vidiš dobro rumu, jel imaš cipele? Pa imam jedne Timberland, ono, ali znaš kada sam ih kupio, ove godine. Aha. Da, u januaru ove godine sam ih kupio, jer sam bio u fazonu kao, pa ne možeš baš stalno upati. Priđi mikrofonu samo, da. Mislim, imam gomilu patika za zimu, ali rešio sam da uzem jedne cipele. I kao kulturnije nekad. Aha. Nekad. Da. Ja sam nešto gledao, baš eto pričat ćemo i o Sneakerville podcastu, gledao sam kako se zove, kad je bila THC, kako je to Stefan rekao? Cipe patike. Cipe patike, da. To je to ono kad si između, možeš da budeš kulturica, a nećeš baš cipelu, nego aj nešto. Cipe patike, ono, da. Može kožna patika, naš, i onda kao aj. Da. Sad ću ti postaviti odmah jedno pitanje, prema što krenem u celu priču, da ljudima prikažem koliki si fanatik za patike. Ja sam dobio jednu insajdersku priču, a to je da si u jednom trenutku, sad ne znam da li ću upusti zemlju, da li je Bosna ili neko ogruženje, jeste. Si dobio informaciju da se pored kontejnera nalazi neki... u kontejneru. I da si seo u auto i... Jest. Ajde, ispričajno pa, priču. Pa, bilo je možda, ne znam, 8 uveče, drugar šalje fotografiju, vidi se kontejner, unutra kese i viri neka ljubičasta patika. Ja u fazonu, čeki, brate, LOBV, ono, 91. 92. ljubičasti. Kao, pa jeste, kao drugar mi iz Bijeljine poslao. Rekao, daj, recimo, nek siđe do kontejnera, samo nek izvuče, brate, pa poslaće mi busom ovih dana. I on kao, ma neće, brate, se cima, neće da izvlači iz kontejnera. Rekao, a dobro, uzmi adresu, spremi se, brate, dolazim po tebe, idem u zabljenje. Sad, brate, sad, ono, znači, sad i odmah, brate. Ali to je, znaš, koji čekaj, to fazan... Čekaj, nemoj da mi skraćuješ priču, dolazite tamo, brate. Da, ali čekaj, samo da ti kažem ovo zašto, brate, zato što je to patika... koju kad googlaš ne možeš da pronađeš sliku na internetu. Nemoj da me zagledaš. Znači, to je taj fazon, ono, možda se za, ne znam, nekih 15 godina, ono, ili 20, koliko sam pokušavao da je nađem, pojavilo dve ili tri fotografije u rezoluciji, ono, nekoj, znaš, kao, ono, 3GP, nemam pojma, ono, znaš, katastrofa. 2 megapiksela. 2 megapiksela, bukvalno, već. I ništa, sedamo mi u kola, vozimo ka tamo, pred granicu, kao, imaš zeleni karton? Rekom, otkud mi, brate, zeleni karton, znači, koliko je sad već ono 10-11 uveče. Stižemo na granicu, sad na granici prva kućica ugašeno svetlo, druga kućica gori. Ja rekao, dobro, idemo do druge. Ja pređem, brate, tu prvu kućicu, dođem do druge. Ono, carinik u fazonu, ušli ste neovlašćeno na posjed teritorije, jedna kazna je 150 maraka. Evo fazonu, kao, čeki, stani, kao, pa nisam znao. I ništa, ajde, vrati nas nazad, ono, istresu nas iz kola, imate zeleni, pa nemamo. Idi tamo, ono, kućicu, ja odem u kućicu, tamo, ono, balkanska priča. Pa dobro, kao, koliko se zadržavaš, ovo, ono, daj mi toliko, posle ćeš da mi vratiš, ja ću tebi, rekao, aj, važi, ništa, uđemo, vozimo. Nalazimo na nekog lika tamo, pitamo za pravac, jer ono, nemam više ni internet, nemam ništa, znači ono, otišli smo onako na bum. Izviš što pregledam, pre koliko je to bilo? Pa to je bilo predno, pa ja mislim 4 ili 5 godina. Aha, da, bilo je, bilo je. I? Pitamo tamo nekog lika za pravac, on kaže, ma ništa, voziš pravo, ne jebeš ništa, brate, najdeš tamo na ovo, na, ne znam, crkvu, ne jebeš ništa, ideš pravo. I rekao, dobro, ne jebem ništa. Ne jebem ništa, brate. Sar, tako sam u auto, kao. Bukvalno.
I stižemo tamo i čeka na svoj lik, on je umeđu vremenu ipak izvukao patike iz kontejnera, znači samo je to, toliko ono, pružio je ruku, izvadio ih je, brate, nalazimo se s njim, ono, bomba, on lik, ono, pijan ko letva, pozdravljam ga ovom prilikom. Ovaj, ništa je, ono, častili smo ga nešto, on zahvalili se, seli u kola i ajmo nazad. U kakvom su stanju bile patike? Pa patike su raspadnute, u suštini gornjište je celo, đon je onako u delovima, mislim u jednom je komadu, ali otpadaju tu parčići, znaš, to je... Kako je stara patika otprilike? Pa to je, znači, skoro 30 godina. Ujebote. Nije 30, 28, recimo. Ali pazi sad na šta je meni u glavi. Meni je u glavi, da li je moguće da neko toliko dugo... držao tu patiku i onda je bacio. Znaš, pa, znači, jer ja kontam da ti držiš patiku koja je 30 godina, ali ti je držiš kao kolekcionar i ti je nikad ne bi bacio. Naravno. Ali ovo mi je fascinantno. Pa. Da li je možda neki ono prosjek ili ne znam, došao do te patike i onda kao ne mogu. Ne, znaš što mislim da to neko čistio podrum, brate, vidio kesu i kao, ja vidio, ma baci preto. Evo, bukvalno. I tako sam ja uspeo da dođem do gomile patika. Sad ono, ispričat ću ti tu priču kako sam kreirao tu vintage kolekciju po uljacima. A čekaj, okej, vratio si se u Beograd sa tom patikom. To. Koliko ti je vremena trebalo da je središ i kako si sređivao? Pazi, tu patiku nisam sredio. Aha. Znači, ja sam ju samo očistio, otprtlao, zaprtlao ponovo kako treba, stavio unutra da ona kao vrati neki oblik i držim ju u kutiji. Sad nju ne možeš ni da izvadiš iz kutije jer on otpada. Znači, gledao sam neki intervju, to ona patika... Što je požuteo papir ili ne? Ne, to je 95. Aha, to je 95. Ta nije ni izvađena, maltene iz kutije, u kutiji se raspala. Mislim, imam takih patika stvarno mnogo. Znači, stvarno mnogo koje nisu nikad obuvene, nisu ni izvađene iz kutije, a u kutiji su se raspale ono, do delića, bukvalo. Gornjište ostane čitavo u jednom komadu. Samo i sad John. Gornjište kad bi prebacio na drugi novi John, to bi moglo se nositi, to je bomba, ali Johnovi nisu više upotrebljivi, znaš. Njima Johnovi u suštini stradaju. Reci mi, dobro, ajde, pričat ćemo. Da, ovo mi je bilo da ljudima pokažem koliki si fanatik, znači da si seo i ono, prevalio put da bi izvadio patike iz kontejnera. Ono. Mislim da je ekskluziva, jer ja sam dobio informaciju da si ti to na nekom storiju okačio i da to više nigde ne postoji. To, pa, napisao sam na svom Facebooku celu tu priču, gde sam baš ušao u detalje. Mislim, tad je bilo i sveže, pa sam onako još bio pod utiskom ono, i opisivao razgovor sa carinikom i koji mi kaže šta ti ovo. Ja kažem, pa daska s točkovima, naš, ono, u GPK-u stoji skate. Ono, gleda, nije mu jasno, razumeš? I tako dalje. Ovo, posle, naravno, sam objavio na storiju, ali to je to. Ne znam da li sam, možda sam negde spomenuo da sam išao, ali nisam ispričao. Ovo seče mi, ovo ostaje. To je priča. Dobro, reci mi, ajde sada se vratimo na početak, da krenemo od samog starta, jer kažem ti, i pre nego što smo krenuli, rekao sam ti, moj najbolji ortak je neverovatni zaluđenik za patike, ja ne znam koju on kolekciju ima, jer on svaki put kad se selio, živeo je prvo u Americi, pa živeo je u Beogradu jedno vreme, pa sad je opet otišao za Dubaj i tako dalje, i on svaki put ostavi kad uđeš kod njega u kuću, to je, ja ne znam, mislim, ono... Neću da sad pričam o njemu, ovim putem ga pozdravljam, Nenada Banjanina, svakako. Mene interesuje, ajde, krenut ću od tebe, pa ćemo posle da pričamo o generalnoj istoriji patike, koju ja nekako vidim kao neku sportsku priču, u smislu sportistima je trebala neka obuća koja će da bude njima udobna, a opet da ne bude cipela. Me interesuje, ajde, možemo i sa tim da krenemo, da li ti imaš neki podatak kada je to prešlo da bude moda? Kada je patika iz sportske priče prešlo da bude casual? Pa, znaš šta, evo, baš juče sam pisao neku priču i konkretno sam se skoncentrisao na Reebok, jer sam u Reeboku nešto pisao, pokušao sam da izvučem. Reebok Classic 83. godina, dizajnirane za trčanje u potpunosti, a svi znamo koliko je Reebok Classic ono, kao lifestyle patika, znaš, više niko ni ne gleda kao patiku za trčanje. Čak mislim da sad kad bi u toj patici trčao, ono, ne znam, izvrnuo bi zglob ili ne znam Mislim da bi u početku bilo samo neudobno. Pa da, tako da mislim da su 80. Ajde, ne samo sa Reebokom, znači možda i Puma Suede ili Puma Clyde, koje su bile breakdance patike, iako su kao dizajnirane za nešto sasvim drugo, ili možda Superstar patike koje su prvobitno bile za košarku, ali su ono Run DMC grupa, ceo taj neki fazon i njihova pesma, My Adidas i sve ostalo doprineli tome da one postanu potpuno i lifestyle.
Tako da mislim da su to neke 80. godine. Ono, mislim, možda i kraj 70-ih, ono s tom nekom pumom i... A to je to, to je da. To. A putovo si vjerovatno, ovaj, i kad si gledao te neke strane kolekcije, koja je neka najstarija patika koju si vidio? Pa, znaš šta, patika koju sam uživo vidio da je najstarija mi je kući. Ovaj, da, mislim, znaš šta, postoji... Iz koje godine? Iz 79. Mm-hmm. godine. Postoji dosta patika i starijih, naravno, koje su po nekim muzejima i u nečijim kolekcijima, ali uživo da sam vidio, to je stvarno ta patika koju posjedujem kući. Mm-hmm. I koja je to patika? To je patika Davis Tennis. Patika, i to ime sam saznao, odnosno saznao sam da se tako zove pre par meseci, jer tipa imao sam patiku 5 godina kući, nisam mogao da izguglam, ono, ličila je na sve, ličila je na neki blazer, na neki prototip nečega, ali imala uvijek neki detalj koji govori da to nije ta patika. I onda izbacio sam klip na TikToku i ono par ljudi je pisalo sve i svašta, ja sam opet pokušao da googlam i izleti mi pod ono, nekim drugim imenom slika, rekao, evo te, to je ta patika. I onda krenem malo da istražujem i sad kako Google ono, svlači i beleži sve živo, uspeo sam da je naći. Tako da to je neka Nike Davis Tennis iz 79. godine. Da. I patika je nova, John se pretvorio u plastiku, a ispod ima kao 4-star quality check, znači ima 4 zvezdice kao kontrola kvaliteta. Znaš, mislim, ono, stvarno da iz te godine i da je nova, da nije obuvena, to je baš ono... Koji broj? Mislim da je 45. Da. Koji ti broj patika? 43. Ali ne može da se... Pazi, to sad kad bi obuo, to bi samo bilo ono pap. Pap, a da, polomilo bi se ono. Da. Kapire. Dobro, reci mi, kako si kao klinac preživeo one godine kada smo svi morali da imamo jedne patike? Znaš ono, jedne godišnje i to, vrate, ono, sledeće godine su ti te za fudbal, a ove su za, vrate, kao nove su za šetnje. Bukvalno sad, ne znam, da ti ponovim tvoju rečenicu. Znači, to je to. Ono, dobiješ patiku pred polazak u školu, kao nosiš je cele godine, tu na zimu kao eventualno dobiješ gumenjake, znači ili gumene, ono, kao čizme za zimu, da. Ili neke kao kožne čizme za zimu. I to ti je jedina varijanta, s tim što te kožne koje dobiješ pred zimu obično ti traju 2-3 godine ako ti ne omale, a ove nosiš tamo do kraja školske godine, ono 28. jun, kao keva te pusti da izađeš malo napolje u njima i kako izađeš u njima napolje, brate, to je to. Ve. Da, nekako se meni uvijek septembar vezivao za neke nove stvari, nove, znaš, patike, nove, novi ranac, sve te neke stvari, ono kao oblačimo majica, da budem let. Majica, patalonice, ono farmerkice i patike. Da. I jedino su te patike preživele prvi i peti razred. Znaš zašto? Zato što već je ono u šestom prvi dan škola odmah fudbal, to i to je već otišlo, vrate, ono. A dobro, kako si u to vreme gledao na generalno oblačenje i kada pamtiš taj prvi trenutak kada si rekao, ono kada si sebi rekao, meni je ipak bitno da vidim koje ću patike, rekao, evo ja neću ove, hoću ove i tako dalje. Pa, znaš šta, uvijek mi je bilo bitno s tim što nisam uvijek imao mogućnost izbora. Kad smo bili klinci, neka prvo sećanje na patike mi je bio ovaj film Back to the Future. Mm-hmm. Znaš, Marty McFly i one Air Mag patike koje se same zapretlavaju, to mi je bilo onako kao, na šta se desilo, kao ću ja te patike. I ja mislim da su to u stvari patike koje nikad neću imati, jer ta patika sad košta 20 i nešto hiljada, čega god, ono, i da je pezo sa mnogo, je, brate. Tako da tu patiku... Nikad nema reći nikad. Pa znaš šta to, jedino ako se pojavi neka kao, ti da služuješ, ti ovo, ono, evo, izvoli, brate. Inače, od mojih para, 20 i kusur soma, brate, hvala. Kupit ću, ono, 30, 5, 100 drugih pari. Da, meni nekako prvo sećanje sad da ide, da ja se uključim u tu priču, bile su... Sad ja, pošto ja ne znam kao ti modele, ali ja se sećam sa onom pumpicom i tad je meni nekako... prvi put patika došla u moju glavu kao neki segment, aha, ovo ne mora da bude, znaš, do tad si ti naviku ili na lepljenje, ili su pertle, i sad, znaš, ono, Keva meni ti godine nije htjela da kupuje Air Max zbog skidanja, iako to u našem kraju ovdje gdje sam ja odrastao, nije toliko bilo popularno, nije se toliko susrtao sa tim, možda sam i ja bio mlađi, šta sam vam i... Ja sam ostao bez patika. Da, eto vidiš. I pričat ću. Da, ali to ću reći, te sa pumpicom su meni onako ostale kao, e pa čekaj, patika ipak ne mora da bude samo za fudbal ili tako dalje, nego može da bude neki. Pazi, to je neka sredina 80-ih, kraj 80-ih. Znači, Nike je izleteo sa tehnologijom vazdušnog džona, Reebok je forsirao tehnologiju pumpa.
To je, na primjer, neka druga patika, znači ako mi je Air Mag bio neki kao prvi ono klik, mislim da mi je Reebok Pump bio drugi, ali imao sam i treći koji je nevjerovatan, jer ja te patike danas stvarno ono, ne mogu da nosim, nisu mi baš udobni i tako dalje. To je bio Converse Chuck Taylor, odnosno obična crna starka, zato što je film Junak skateboarda, odnosno glavni junak u tom filmu je nosio tu patiku. Ja sam bio u fazonu, a crne starke, moram da ih imam da bi vozio skate, znaš. A nije mi, na primjer, jasno kod tih starki, ja ih imam dosta i volim starki, ali mi nije jasno zašto me uvijek mora da me boli mali prst kad god kupim. Znači, nije mi jasno kako je moguće da to mora bude takva patika i definitivno Air Force mi je najdobnija patika. Pazi, starke onako zaobljene su napred i uske su napred i guma je i nema mnogo prostora za prste. Kapiram da je, da je to iz tog razloga, de, kako gurneš nogu tu je. Nema, majko, ide ni napred, brate, ni nazad, ni levo. Toliko popularna patika, brate. Ono, a... Ja osjećam se u osnovnoj, toliko smo ih nosili, to su nam bile patike za fizičko generalno. Ako, znaš, dok su nove, nove su, ali čim malo krenu ono, onda su ti to patike za fizičko. Dole su mi uvek progledale. Mm-hmm. Znači, do čarape, toliko su se nosile, to je dok se ne čarapa, brate. I znam ono posle fudbala, ono časa fizičkog 40 minuta, 45 minuta, brate, bride noge, ono ubijaju tabani, brate. Samo čekam da ih izuzem. Ne, meni sad kad pričamo o tome, pa ćemo se vratiti nazad, meni strada na peti. Ja izgleda imam takav tako gaženje i meni uvek taj deo peta mi se bukvalno noga ti ide gore dole, da, i malo su mi noge na oks, da. A šta sam ja skapirao, ako kupim tačnu patiku, i to bi, znači, savjetovo ljude, nemojte kupujete velike patike. Prvo, znači, nije napravljena tačno za taj broj i za to stopalo. Bitno je da je patika u tvom broju. Neko voli da nosi kao veće, komotno mu i tako dalje, ali to je nepravilno savijanje, broj 1. Pod broj 2, znači, samim tim što ti se noga nepravilno savija u patici i patika se nepravilno savija i onda hoće da puca na nekim mestima. Treća stvar, podiže ti se peta. Ako je nisi dovoljno vezao ili voliš da nosiš razvezane patike, noga ti ide malo gore dole, dovoljno da ide malo da bi se peta načela i da bi... Da, da. Pa ne znam, znaš šta, sad kada pričaš o tome, ja kapiram jedan mali problem, a to su ti međubrojevi koji za neke brojeve postoje, za neke ne postoje, znači između nekih postoje, neke ne postoje. Ja se sjećam, znaš, kalupi su različiti od modela do modela, a da ne pričamo od proizvođača do proizvođača. Tako da, ali slažem se sa tobom, znaš, mislim da ljudi danas, evo, možemo i o tome da porazgovaramo, ne razmišljaju koliko je bitno imati kvalitetnu patiku sa dobrim đonom, sa debelim đonom, znači da to utiče na kičmu, da to utiče na mnoge neke stvari. Ljudi olako gledaju isključivo cenu, gledaju prestiž, a ne gledaju da to, a mislim da u današnje vreme ove mega proizvodnje ti možeš da nađeš kompromis između svega toga. Možeš da nađeš, zato što, na primjer, za razliku od pre 30 godina, pa mislim 30, ma i pre 20, Sada se tačno za svaku vrstu sporta pravi posebna patika. To je ipak nešto što firme, odnosno brendovi, istražuju, ulažu u to, znaš, konsultuju se i sa sportistima, na kraju i sa lekarima, pa se posmatra kako ti hodaš u njoj, kako je tvoje gazište, kako ti stoji kičma, kako je opterećenje na zglobove. Znači, brendovi razvijaju tehnologije, to ono, nije tek tako. Znači, to je stvarno ozbiljna priča. I ako se baviš određenom vrstom sporta, ti bukvalno ideš i kupuješ patiku za tu vrstu sporta. Znaš, jer prosto velike su razlike. Iako možda na oko ti misliš kao, ovo mi je udobna, super mi je za to, možda to stvarno nije patika za to. Ona je možda udobna iz razloga, ne znam, za trčanje, ali ako dižeš tegove u njima ili ako se baviš nečim drugim, to nije patika za to. Znači, mala digresija, brate. Znaš li šta je najneudobnije što sam obukao? Penjačice. One moraju da budu, brate, broj manje, da bi ti noga bila ovako, da bi se ti, ne znam, da si se... Grip, da bi da bi mogao da se zakačiš, jer su one tako, to je nešto, brate, najneudobnije. Nisam imao iskustvo. Znači, brate, nemoj. Ne, znaš šta, probao sam sprinterice. Aha, pa dobro, samo i one. Samo sam ih probao. I one su neudobne. Ujeva. Znači, to je, mislim, okej, to je za ono za tartan, za trčanje po namenskoj stazi, ali to je moj... Dobro, meni su i kopačke, kako se zove, sve te neke stvari koje, što ti kažeš, su namenske.
kamenske, pogotovo imaju krampone, pa mislim, ono. Za beton nisu. Da. Znači, šta je daje za beton malo, ono, ugre sunce, pa malo se, ono, izrašali. Dobro, ajde da se mi sad vratimo malo na početak. O, kažem ti, tako je forma da ne moramo ošte da vodimo računa o tome. Kada, znači, rekao si od samog starta ti je to bitno, pa, ali od kog trenutka ti, ko je to, možda to neki 2000-te, tako mene barem, da. Za moje neko, 2000-te neko vreme kada smo mi već mogli da sebi priuštimo i malo veći broj patika i možda, mislim, barem gledam po mojim roditeljima. Da. Pa znaš kako, evo, ajde, kod mene to možda došlo kraj 90-ih, u stvari, 95-a, 6-a, kad smo izašli malo iz one cele te neke, ono, mrak priče, krenuo sam treniram basket i Keva se stvarno trudila da mi omogući te patike za basket. I bilo je ono da li hoćeš dobru patiku za školu, za svaki dan, ili hoćeš za trening, ja sam uvijek birao patiku za trening. Znači, to su bile ono Nike Air Max Total Up Tempo, to je moralo bude ta patika. Imao sam tri generacije te patike, trenirao sam košarku u Partizanu i to mi je bilo najbitnije ono na svetu, bukvalno. A pre njih, 5. ili 6. ali mislim da je 6. zbog olimpijade i tog modela, a dobio sam BW, to je dvojka čuvena, kod nas poznata kao dvojka. To je bila prva papirno skupa patika koju sam ja dobio ono, od roditelja. Koliko je bilo maraka? Pa znaš, sad ja ne mogu ni da lupim, ali to je bilo na čekove, 12 čekova, znači na 12 rata. I to je patika koju sam nosio nedelju dana, napravio sam jednu grešku, kao je rekla, nemoj da nosiš kad imaš fizičko, ja sam im poneo na fizičko. I ukrali su mi patiku iz slačionice. Au, brate. Znaš, a to, znači, to je posle nedelju dana. Kevik je plaćala cele godine, ja sam ih ono nosio 5-6 puta. Au, brate. Da. Eto, to je iskustvo sa tom kao prvom ono, Air Max patikom, prvom skupom, ozbiljnom patikom koja je nestala. I onda sam posle toga birao samo znači, basket patike, a pošto sam u to vreme ono, kao krenuo slušam rap nekad, 92. treća, četvrta, to mi je baš bilo bitno, ono, te patike za basket, široke lone, naš, da, tregirici, ceo fazon. Ložio sam se i na Jordanke, ali kod Jordanke u to vreme mi je nekako... Bio mi je mali vazdušni, znaš, a ložio sam se na taj one vazdušni Air John. One su bile dobre, brate, da. Pa bilo je raznih i sad bile su te up tempo, što ti kažeš, Air preko cele, a ja sam više gotivio Air Total Max up tempo koje nisu imale to Air, nego su ceo John je bio kao vazdušni. I sad sam ih skoro kupio još jedan par, čisto da se vratim u to vreme. I to su patike koje sam nosio recimo 3 godine za redu. E, posle toga me je pukla ono skate faza, neka 98. 9. Pa to je ono što smo pričali pre toga, da. To. Tu su oni da. Krenuli. I onda imao sam i u to vreme i ove Superstar Adidas i neke Converse, ne mogu da se setim kako se zove, bile su skaterske, e onda mi je ušla faza Vans, Globe, DC, ne znam šta sam još, imao sam DC omen, jedno tri par, imao sam jedne sa vazdušnim Johnom, sa celom petom, tad je Paja Skater jedini, on donosio patike u Srbiju, mogu si da naručiš kod njega i on kao ode za vikend i donese ti patike, nema veze ako ti omaši broj i ovo i ono, sve je to okej. Okay. Znači, nema tu više gledanja da li je peta ovako. U to prvo vreme, za ljude koji su hteli skaterske patike, stvarno nisu imali gde da ih kupi. Imao si opciju koju je pružao Converse, na primer, i tada u to vreme nije bilo shopa, bio je Pine Shop kao Kobaz, i onda se posle otvorio Madness i ne znam... To što smo pričali, što je na bulevaru bilo i tako, da. I čekaj, da stupite malo zadržao, pošto ja se sećam, mada ja mislim da je to već bila 2000. godina, baš Nenad, ja i moj drugar, treći naš drugar Vlada, mi smo ovdje u gimnaziji Sveti Sava i kod nas u osnovnoj bukvalno pravili prve grafite. I mi smo ušli to, kapice, sećam se, dole u Barotani je bilo organizovano crtanje, mi smo išli sve te neke stvari, bili smo klinci u to vreme, znači to je, mi smo tad upisali tek srednju, ja mislim. I ja se sjećam cijele te kulture što ti kažeš, znači taj novi talas hip-hopa, skater, mislim, sad ne mogu setim koje godine je otvoren skate park na Novom Beogradu, stvarno ne mogu se setim. Da, ali hoću kažem, cijela ta priča rolera, skejta i cijele te neke kulture, tako je, i tih skaterskih patika, ja se sjećam što ti kažeš, ono, to je bilo, ja ne mogu da se, ne mogu da pamtim koje patike sam imao, jer nikad mi to nešto, da, mala digresija, sad
sad mi je bio čovjek neovlašćeni serviser Mirko i ovaj, ja sam rekao, došao si kod čoveka u podcast kome je automobil od tačke A do tačke B i vozi Peugeot, a on ne voli, znači. Tako isto i ti, došao si kod čoveka kome patike su ono, kao, ali nije bitno. Ovaj, mnogo dobra tema. Htio sam sad da se nadovežem na to, znači cijela ta kultura koja se tada formirala je po meni nekako, sad moje tačke, sad kad sam pripremao ovu emisiju, bila neka prekretnica u tome da se napravi kompletan neki kult same patike i da to bude neki vid kao imidža, kao kulture, ajde da kažem. Pa i za tu kulturu tada, koja je bila više okrenuta hip-hopu i celom tom svetu, znači ono, grafiti, roleri, skateri, bajkeri i ono, cela ta priča sa patikama i muzikom, sve je nekako bilo, znači da. U tim godinama je hip-hop u Srbiji bio pokriven svim elementima. Pa da, i mislim tad je došlo do ekspanzije, Novi Talas, došlo je kompletan Beogradski sindikat i tako dalje, tih 2000-ih. Tako je, moram spomenem i Ćandu shop, ovaj, ozbiljan shop, ono, i što se tiče grafita i cele te opreme i da, patika pa na kraju. Pa kapice smo tamo kupili. da. I one prve španske montane, kao, nemam pojma, ono, sa pritiskom, kao prsneš, ono, kao jem ovaka tačka, brate, a do tada da. Ono Kenda, razumeš, da. Kao Kim Tech i ostalo. Ne, pa ja kažem ti, ja se sećam, mi smo prve grafite crtali tu u gimnaziji Sveti Sava, sad je gimnazija Sveti Sava puna grafita i mislim sad ne mogu kažem, ali jesmo, mi smo bili prvi ti koji smo nacrtali na tom donjem terenu ceo taj zid i onda je direktorka bila kao, pa ajde može. I onda su svi krenuli da crtaju, naravno crtali su bolje od nas, nismo mi bili neki art umetnici, street umetnici. Kad spomeneš grafite... A i ti si bio u tome, kako sam razumio. Da, mislim, meni prvo crtanje je, kao da sam se potpisao na zid, bilo 96. godine i to max 606, kao 606. 606. 606, šesti razred. Išli smo na Savu i precrtavali u svesku grafite koji su crtali ono starije iz kraja, znaš, ono neka... Da, da. Ja se sećam i to je bilo ono kad ideš na Adu pa ono tamo gdje je NIS bio onaj kompletan zid. Da, Jugopetrol, bravo. Da, da, to je prvi Hall of Fame. Da. Nakon toga IMT. Da. I na IMT-u ono, se i danas crtaju. Ali mi tad nismo smeli da nas ovi opušteno, brate, dođu, crtaju, rade šta hoće, manje više. Zavisi gde. Da. Imaš te zidove koji su uvek mogli da se crtaju, mislim uvek. Nisi mogo, brate, nas u Panduri uvek startovali. Nikad nismo mogli. I to smo uvek nešto radili noću, nosili lampe, ta nije bilo mobilni telefon, pa kao upališ. To kultivisalo da. I sad su grafiti kao neka umetnost. Ne možeš ti sad ni da priđeš bilo kom zidu da zvekneš neki pis, ali ono, znaš, možeš da odeš u opštinu, da tražiš dozvolu za zid, pa mislim i dalje ima bombera ono, i tagera koji se zaleću na lokacije, na što tako da hoćeš. Ono. Dobro, najviše sam mrzio to kada, tačnije, bilo mi je krivo kada se neki, ajde da kažemo, u to vreme slobodni umetnik iscima, kupi boje, sve to i onda vidim da je neko uzvi napisao Marija volim. Jeste. Znaš, ono... upravo ću ti ispričan stvar. Znači, ono, moj grafit iz, ne znam, 2001. godine na Savi, na onom vrednjem bunaru, kad prelaziš mostom na Adu, sad tu piše neka ljubavna poruka. Znači, to je grafit je stajao 20 godina, ono, sad preko njega piše neka ljubavna izjava, ono, znaš. Ali čak ne mogu ni da ga sredim, jer je Baja došao četkom i krečom i to napisao, pookvirio nečim, razumeš, znači, i stavili su tu sad neku ogradu, sad moram preskačen, tu pravim problem i tako dalje. Da. To je to. Znači, 20 godina i nema više. Reci mi, fenomen Jordanki. To nije jedina, da kažemo, mislim, najuspešnija je i hteo sam s tobom da prokomentarišem zašto. Ok, ja razumem da je Jordan najpoznatiji košarkaš i svih vremena i sve to u redu. Ali ne mogu da verujem da je tako jedna patika napravila, znači sportska patika, ne pričam sad o ovim drugim, kao što su Air Max nisu, kako se zove, jesu Nike-ove, ali nisu u tom vidu sportske patike, znači ni jedna trkačka patika, ništa nije napravilo toliki uspeh i da pritom, kao Jordanke, i da pritom te Jordanke potpuno izlaze iz modela košarkaške patike. Da. Znači pravili su i drugi košarkaši svoje patike, ali tu naš Kobe Bryant, ali te opet varijante te patike su isključivo košarkaške patike. Jest. Jedine ove su ono freestyle. I Jordan je sad brend za sebe. Da. Pa znaš šta, ne znam, znaš priču da su prve Jordanke zabranjene u NBA ligi. Ne, nisam, ne znam. To ti je odgovor na celo tvoje pitanje. Aha. Zašto su postale popularne i zašto se toliko nosi. 84. 5. godine Nike je napravio Jordanu prvu patiku.
Sad postoje jedan model pre tog Jordan Catsa, Airship koji on nosi u crveno-crnoj boji, a NBA je propisivao skroz bele patike, na primjer, ili jednobojne patike za ovaj igrače. I ta patika je bila nešto drugačije u to vreme, dobila je zabranu i Nike je plaćao, čini mi se, $5,000 za svaki Jordanov izlazak na teren u toj patici. I to ih je bukvalno ono lansiralo, jer svi su hteli da... To je mala reklama, jebote. I pa da, mislim... Kad pogledaš 5000 maraka... Pa da, za sezonu, ne znam koliko je tekmi 80, bilo. Ali dobro, tad je bilo manje utakmica da. Nego danas, ali neka je bilo 70. Da. Znači, znaš, ono, nije to mala računica, nije to velika računica kad pogledaš pa, da... Pa nije za to šta to... se desilo. Tako i je. Upravo tu reklamu ljudi mogu da vide na YouTube-u, znači samo ne kuci Jordan 1 band kao commercial, izaći će da je Jordan kao tapka loptu u patikama i odjednom izlazi X i ovako crveni preko patika, kao pap, kao ako su zabranjene na terenu, kao, znaš, nisu ovako. I to ih je ono baš lansiralo. A recimo, sad si rekao, Jordan je brend za sebe. Da. Znači, on nije više u okviru Nike? Ne, jeste. Jordan jeste u okviru Nike, ali Jordan se sve više gradi kao poseban brend. Aha, aha. Tako da sad imaš i samo, na primjer, u Dubaju imaš samo Jordan radnju. Aha, kao Jordan. Tu se prode samo Jordan. Koliko je napravio patika za ovih godina? To se ne zna. Stvarno. Mislim, imaš regularnu Jordanovu liniju sad do 33, ajde da ne lupim, koje su njegova regularna linija, plus miksevi nekih modela, plus ima patika i za, ne znam, trening, i za, nema za trčanje, ali ima tako zabavljanje nekim drugim sportovima. Ima čak i klic kao za američki fudbal, ma ima svašta. A reci mi, pošto se on bavio i golfom, je li ima tu ne? ima. Mislim, to u suštini, kad urade tako neki eksperiment, onda uzmu neku kultnu patiku, na primjer Jordan 11-icu, i na njih zveknu neki drugi John, koji je samo namenski za taj neki drugi sport. Mislim, zanimljivo sve to izgleda. Jordan je ono ozbiljna kompanija. A reci mi, koliko je on imao udela uopšte u toj nekoj priči dizajna? Pa imao je dosta. Imao je dosta, jer Tinker Hatfield, na primjer, za dizajn nekih modela, je dosta konsultovao Jordan. Znaš, i onda čak to imaju u dokumentarcima nekim gde njih dvojica ono, pričaju o tome kako su nastale neke patike. Naprimer, Jordan se posle Jordan dvojke dosta lomio, da li da ostane u Nike-u, da li da pređe negde tamo amo, i onda je došao i ispričao je Hatfieldu neku ono priču u fazonu samo da ga skine, kao ma hoću, ne znam, ono, neki životinski print, hoću ovo, hoću ono, znaš, izlupeto se onako, i dolazi posle nedelju dana fazon na taj kao sastanak da mu ovaj pokaže patiku, i ovaj čovjek, brate, mu pokazuje patiku i on kao jebote. Kao, pa šalio sam se. Si nije šalio sam se, ali to je taj fazon, znaš, to je kao prvi... Reci, koliko bi mu to bila životna greška da je prešao, brate, u neki igru. To je basket patika sa ono ozbiljnim džonom, i o vazdušni džon, ima sve elemente košarkaške patike, i ima kao elephant print, znači print slona na sebi, ono sa tvrdom, čvrstom, ono tumbled leather, brate, znači ozbiljna patika za to vreme, neverovatna. Tako da, ono, kupio ga time i nastavili su. Ne, pa ja mislim da bi baš ono, ne bi bilo to što je danas, znaš, da je to malo šetkalo ovamo, namo, mislim, ne znam, ono, ne bi to bio brend. Pazi, tako. Svaka Jordan patik ima potpuno svoju priču, znači, ono, čime je inspirisana, šta je, kako je, na šta asociraju. Koja je najzanimljivija tebi? Pa ne znam, možda Jordan petica, recimo. Koja ono, priča za nju je znam? Pa ona je onako izgleda kao neki borbeni avion, čak ima te shark teeth sa strane, ono kao neke zube. Ako znaš one američke borbene avione, da, koji imaju, ima taj dizajn, ima, naprimjer, na jeziku je rep od aviona, onako, jezik je takav, a plus je u 3M reflektiv materijalu, ono. A čekaj, koja je priča vezana za nju? Pa nije, inspiracija je od tih kao borbenih aviona, znaš, mislim, svaka inspirisana nečim, ne znam, Jordan 12-ica je neka, da li, japanska cvečana cipela, nemam pojma, Jordan dvojka je bila kao neka visoka moda, rađena kao u koži u Italiji, nemam pojma, ono, znaš, svaka ima nešto svoje ili neki element koji nešto predstavlja. Da. Tako da, a reci sad, kad smo se dotakli tako jake brand priče, pošto vidim da kako se zove, patike koje su pravljene, na primjer, za Jordana su jedno, a nešto što je otišlo u komercijalu drugo. I sad svi znamo tu priču da nešto što ide na istok je jedno, nešto što ide na zapad je drugo i tako dalje. Da li se to pojavljuje i u ovoj industriji? I da li, kako kažem, da li stvarno Jordan patika vredi to što platimo?
Pa iz mog ugla nezahvalno je da kažem s te strane bilo šta, da, zato što, ali znaš kako, to je masovna proizvodnja, postoje limitirane serije, naravno oni imaju opet svoju cenu i to je nešto što se pravi u lupam do ono, 10.000 pari, to je druga priča, znaš, patike koje se pravi u milionima komada, ne koštaju u proizvodnji toliko, one koštaju ono, 20 dolara. Koliko ti imaš u svojoj kolekciji limited edition patika? Ima? Pa ima ih, s tim što moja kolekcija, sad ono, mora biti vratim skroz priču na početak, ja mnogo volim OG patike, odnosno volim patike, su OG patike koje su izlazile u vreme kad sam ja bio klinac, kada sam ja o njima maštao, nisam znači, mogao da ih imam i tako dalje, samo emocije. Znači ono što sad izleti kao neki hype, nešto ono ludilo, limited, ono koji god je brand, nije mi toliko zanimljivo. Ono, u prilici sam da mogu da dođem do toga na lakši način i da ih imam, ali ne trudim se da ih imam. Znači, za mene je, na primjer, ono, sad ove godine su izašle strukturke, to su patike iz 91. godine, ja sam odmah duplirao tu patiku, jednu da bi je nosio svaki dan, jednu da bi je čuvao. I možda ću uzeti i treću, zato što opet postoji varijanta da ih ne proizvedu narednih 10 godina, pa da bi imao tu patiku da je nosim, jer to mene radi, to je moj fazon. Da. Znaš, sve ovo novo što je kao neki trend, nešto, me ne radi toliko, postoje modeli koje imam naravno i mene nekad u nekom trenutku poneo taj kao hype, evo je kao naš ili je to, na primjer, model Air Max 1 koji mnogo volim i sad on je u nekoj kolaboraciji sa nekim ili nešto, ja sam želeo da imam tu patiku. Da, Nike sad, ja mislim, i počeo da izbacuju, znam, oni su i rade ove Air Max Day, to je 27. aprila njima, mislim, 26. tako nešto, mart, e, dobro, da pa da, januar, februar, mart nije vreće, treći, treći, dobro, nini 26. ne vez, ne vez, ne znam šta je 27. april, vrati, koji se da nije godišnjica. Nije. Onda su se rešli istripova, nema vez. Svakako, promašio sam jedan mjesec. Nema vez. I oni sad obnavljaju celu tu neku pričicu. Pa vraćaju se i retro modeli. Mislim, to je ona suština brenda. Znaš, oni su izgradili prvo brand i ime i cijela ta priča s Air Maxom, kako je nastao i ono koje je bila inspiracija i svega. I onda koje su priče pratile svaki sledeći model, kako je on unapređen u odnosu na prethodni. I onda, naravno, ni kao reciklira se ta priča, nego na tome brend izgrađen. Naš. Znaš što je meni paradoks za Air Max? Što su to bile diesel patike, vrati? Kod nas. Kod nas su bile diesel. Pa dobro, da. Mislim, znaš, ono, i to su nosili, mislim, sad ti kad pričaš o tom vremenu, ti pričaš o njima, o tim ljudima koji su bili, ajde sad da kažemo, neko 70 i neko godište, oni su mahom bili dizelaši i bili su u tom fazonu. Da. Kako se zove, a danas Air Max patike nosi skoro svako. Da. Ono, mislim, ne baš skoro svako, ali... Mislim, danas ih vidiš, ono, totalno i na fancy cicama i na likovima normalcima, možda ih vidiš čak i na ljudima koji idu na posao, ono, čak i tako neka ono, kulturica varijanta. Da, da, da. Samo ne baš ono papagajke i tako. Da. Znaš, ali da. Mislim, promenilo se dosta. Ono, znamo, mislim da je kod nas ta Air Max ima taj kompleks fazon, znaš, mnogo, mnogo jači, jer mi smo ta nacija, mi smo ono, bitno ti je ko je najjači, ko ima nešto ono, bolje od drugog i ostalo je to dokazivanje. Neko, pogotovo u to vreme, ono, 90-ih, i mislim da su tada patike baš bile ono ozbiljan statusni simbol. Znaš, ili si nečije dete, ili ono... Pa ja mislim da i danas nisu patike pristupatne, pa nisu, baš svakom. Pa nisu, mislim, ono... Sad... Cena nije, kad hoćeš da kupiš nešto, što, izvin sa što te prekidam, ali kad hoćeš da kupiš neku kvalitetnu patiku, Nike-ovu ili nebitno kog proizvođača, ti moraš da odvojiš određenu svotu. Pa moraš, mislim, ja sad gledam na to drugačije, ono, kao naš, imam 37 godina, stalni radni odnos, ono, naš, imaš kao neki novac kojim raspoložeš, ali pogotovo u to vreme, mada kapiram da se ne razlikuje mnogo danas, ono, jer tinejdžeri ili klinci, opet ne mogu sami sebi ih priušte, zavise od roditelja. A opet i roditelji ne mogu da daju 30.000 za patiku. Pogotovo ne svaki mesec. Tako je. Ili ako se dete istripuje da mu je to hobi. Ono, znaš, ali postoji tu načina kako možeš do svega toga. Mislim, barem moja priča je neki dokaz da sve to može i bez dinara. Ja sam stvarno bez dinara napravio kolekciju. Ajmo da krenemo onda tu priču. Kad si počeo da praviš kolekciju? Aj ovako. Ajde. To. Znaš, ja ću da otvorim vodu, a ti... Eto, posle cijele te neke skate priče koje se negde završavala već 2004. 2005. Jedan drugar, odnosno Jenson, crtač grafita, je doneo 90-ice neke, 90-ice infrared, koje su tada izašle kao reizdanje Nike, mislim da mi je to bilo treće ili četvrto reizdanje, nema ni veze, i meni je to ono kliknulo kao naš Air Max je. Znaš, posle 10 godina upali ti se lampica Air Max.
I prve sledeće patike koje su mi došle na red da kupim, ja sam pokušao da kupim Air Max, ali u Srbiji ih nije bilo. I onda sam ono lutao, tražio i našao sam na sajmu nešto što je tada tek izašlo, to je 2005-a, taj neki LTD model koji su ljudi zvali četvorka, koji nema veze sa četvorkom, ali asocirao ih je taj John. Kupio sam njih, posle nedelju dana sam vidio u Balkanskoj u jednoj radnji BW, to je čuvena dvojka. E kad sam obuo tu patiku i pojavio se u bloku u toj patici i onoj ortaci kako su iskomentarisali i kao koliko si je platio, ja sam je tad platio 8000 dinara. Znači ljudima u to vreme, to moram da kažem, stvarno nije bilo bitno što imaju na nogama. Nosili su svi ono neke leve patike, znaš, stvarno se nije gledalo na tako posle. Koja je to godina? Pa to je 2005. Tad se ljudi nisu gasirali na to. Tad je euro bio 60 dinara. Pa recimo, znaš, ja kažem 8000 sam ih platio, da. I oni si kuje, odao si 8000 na patike. Prođe mesec dana, brate, u Avangardiju i u Delta Sport stigne 180-ica i košta 12.500 fazon ili tako nešto. Ja ono izgasa, brate, znači evo je druga, znači sad ću da je uzmem, brate, i uzmem i drugu, ono i tu patiku. E i od te patike, znači bukvalno ono, cijela ekipa u kraju, svi su istripovali kupe 180-ice, znači svi smo kupili 180-ice i tih prvih par godina je baš bio ono veliki gas, ono i druženje sa Đusom, između ostalog u to vreme, ono i grafiti priča neka i cela ta priča o patikama i njegov rad na Brate Milni albumu koji vraća celu tu Diesel priču koja je iščezla, ono i moment kad ono reperi iz Širokih pantalona i ono yo brate prelaze u Šta je bilo, razumeš, i u Diesel fazon. Znači sve se to nekako poklopilo, znači izlazi njegov album, svi odjednom ono postaju Air Max i ceo grad postaje Air Max. Poglopilo se s tim što je u to vreme stvarno krenulo da izlazi i da se vraća. Pre toga i tih nekih par godina stvarno nisi mogao kupiš Air Max, mogao si ponegde neki, ali niko nije o njemu ni razmišljao. I onda kreću da se vraćaju i kreće cela ta priča. Kako si kupio lovu, pazi, 2005. Počeo sam da radim. Znaš, počeo sam da radim, malo smo haslovali tu levo desno, tamo ovamo, standardno i od svake plate ja sam morao da kupim jedan par patika. Aha, znači to je bilo jednomesečno. Da, i meni to nije bilo u glavi kao ja sam kolekcionar patika, nego je meni bilo ono kao, hoću te, znaš, ono, to sam hteo da imam kao klinat, nisam mogao, evo sad mogu, sad ću kupim svaku, ono, bukvalno. I onda sam tu kupio dosta i patika koje sam kasnije prodao, jer mi stvarno nisu trebale, samo sam se izgasirao pa sam uzimao jednu patiku u 15 boja, ono, znaš. Jer kao, eto, ložio sam se. Da bi tek nekih, pa ja mislim, 5-6, 7, ono, 10 godina posle skapirao sam ja kolekcionar patike da ja imam kao već 100 pari patika ono kući. A nije to kao imaš 100 pari patika, nego, brate, imam 100 pari patika. Koje nosim? Znaš, koje nosim, koje su u rotaciji. I onda sam imao neki period od 3 godine loše. Ti nisam obuku iste patike. Ne, ne, mislim, sad mogu da ti kažem, sad moja kolekcija, ono, kad bi sve bile nosive i kad, na primjer, pošto imam dosta vintage patika koje se ne nose, to su te stare raspadnute i tako dalje, ali i da su sve moj broj, kad bi sve te patike mogle da se nose, ja bi mogao 2 godine da ne obujem iste patike. Ali to nije preterivanje, nego je to stvarno tako. Jel imaš posebnu sobu za to? Pa nemam, imam moju sobu koja imam hodnik ono kome je bio zimski ormar za jakne i te stvari koji je sad ono prepun patika, tu ne stoji više ni jedna jakna. Ja sam ostavio sebi samo jedan garderober ono gde su mi kao stvari za sezonu koje nosim i njih rotiram, ostalo su sve patike. Znači svaki ćošak u sobi su patike, na terasi su patike, na ormanima, na... Koliko imaš pantalone i majici? Kao imam dve majice. Pazi, imao sam neki intervju pred jedno 5 godina. Kažem, mislio sam ga ubo, da. Gde sam rekao kao, pa imam kao, znaš, ono, par majica, 2-3 duksa. Sad ti to pa nemam, pa ja razmišljam, čoveče, odakle ti pare da kupiš bilo što drugo? E, pazi, a koliko, koliko danas često kupuješ patike? Da, pa evo, na primjer, sad nisam 2 mjeseca kupio patike. Da, mislim, za mene to jeste čudno, zato što sam baš dugo bio u tom fazonu, ono, ali znaš šta, sad znam šta izlazi, znam kad izlazi, znam koliko će da košta, znaš, unapred se pripremam, znam na primjer do kraja godine šta planiram da kupim. I baš sam sveo sebe na to, samo na ono što mi treba. Sad imaš i sajnderske informacije, pa, kao za da. Svaki brand znam. Pa, znači, da, kao, mi smo je zaokružili, znam šta stiže. Ali na primjer kako sam gradio kolekciju, krenuo sam, znači imao sam dobru platu u to vreme, bila je sasvim pristojna i mogu sam da kupim jedan par patika i da preživim mesec do kraja.
To je meni bilo sasvim dovoljno. Ješću kobaju i virčno. Pa naravno, mislim, znaš, ono, živim ono, kući, ono, ne plaćam stane, ništa, sve je okej, okay, razumeš, to, i to je to. Ali negdje mi je kliknulo da ljudi žele da kupe i polovne patike. A kako sam uopšte došao na ideju svega toga, pokušao sam da nađem neke patike koje jednostavno nije bilo u prodaji. Onda sam krenuo po oglasima da kucam ono stare Nike patike, stari Air Max, stari Reebok, sve živo što sam mogao. I počele su se pojavljuju na kupujem, prodajem, Kupindu i tako dalje, neke stare patike, ono, za ne znam, 300 dinara, 500 dinara, 1000 dinara, razumeš, tada u to vrijeme, sad više za te pare ne možeš da nađeš, sad ljudi znaju, razumeš, pa ono... Ja sam dobio insajdersku informaciju, da si išao i po buvljaku. Dobre, pa meni je to mi je bila rutina. Ja subotom sam obično išao ili na Bubanj Potok ili na Novi Beograd rano ujutru, nedeljom u Zemun na Buvljak, nekad i na Vidikovac, nekad i u Pančevo, znači, ali to je, bukvalno ti usteš u 5 ujutru, nema veze, radio si cele nedelje, čekaš vikend da se naspaš, ne, brate, ja čekam da ustanem, da odem s lampicom tamo da istražim i da nađem. Ali u toj mojoj potrazi... I koliko si nalazio tamo patika? Pa, ja svaki put se vratim sa 2-3 para patika. Nemoj da zezuš. Svaki put. Znači, bilo je momenta kada ono, napunim kesu, dođem do kola, ostavim je, pa se vratim i da tražim. Outlet, brate. Da, ali to ne mogu da objasnim ljudima, možda je to nekom ono, znaš, ali kao i svaki hobi, ti juriš ono ne, do čega ne, ti je stav. Ja što se smijem i lupam fore, da, ja te u potpunosti podržavam, naravno, nego je naravno. Meni potpuno priča zanimljiva, zato što je to pravi kolekcionizam. Znači ti, ja to poredim, na primjer, ako se sećaš, a sigurno se sećaš, da je tamo ispred filozofskog fakulteta ili bili su one knjige koje su se prodavale. Jest. Znači ti si tu mogao ozbiljne, kvalitetne knjige da kupiš za 100, 200, 300 dinara. Da. E tako mi je i ovo, nego mi je zanimljivo, ja se smijem, zato što ne mogu da verujem kako, koji je to paradoks da neko to marginalizuje sa 100, 200 dinara, a ta patika realno kad se malo očisti, sredi, može da bude ozbiljan kolekcionarski deo, mislim. Tako se pravi kolekcija. Tako je. Da. U suštini. Ja sam do tih nekih prvih 100 pari došao na taj način, tako što sam ono kupao te neke patike. Sad nisu to patike koje ću ja nositi. Tako znaš, je. One nisu ni u mom broju. Ali to je nešto što će staviti u nekom muzeju jednog dana, jer je to meni neki... I to mi je insajderska informacija. Krajnji da, cilj, da jednog da, dana. Mislim, da. Sve to košta mnogo i to za to treba da, znaš, ali ne sumnjam, dobit ću i podršku brendova i svega jednog dana kad budem za to spreman. Ali, šta ti je potrebno za sve taj muzej? Pa prvenstveno novac, lokacija, mislim sve to sad može, znaš, u dobru priču sa gradom, ovako, onako, pomoć brendove i ostalo, sve to može, ali još uvijek čekam da to nekako ono, kompletiram, da se ja zaokružim nekako sa tim što sam ja isplanirao, pa ću onda ući u to. Znaš, ima tu dosta toga, jer svaku patiku bi trebala prati neka priča, to bi trebalo bude neke posebne sobe, pa malo onako sve to konceptualno. Sve si to vidim zamislio poprilično. Da, ne, sve ja to imam u glavi, samo da dođe do toga. A reci mi, sada kada smo kod kolekcije, ja se sećam da je negde na Sneakervillu, kad sam bio, procurila informacija da je došao neki lik sa ozbiljnom kolekcijom i da je morao da bi je doneo, da je moralo da se potpiše neki ozbiljan ugovor i da nije znači informacija. A primetio sam da pored, pošto nije bila samo tvoja kolekcija. Ne, bili stikiru, smo ja i Boki. Da, da je pored toga bilo ozbiljno obezbeđenje. Da, ne, ja sam tražio ono, u fazonu, znači, ok, donosimo patike, donosimo tu raritete, Boki je doneo sve neke hype modele u posljednjih par godina, kojih neki vrede stvarno mnogo, ja sam doneo istorijski bitne patike koje ne mogu nigde da se nađu, bio sam u fazonu, to ne sme niko pipne, znači, to ne sme niko da priđe, to ne sme da se dira, to se ne uzima u ruke, to stoji na zidu, tako da smo lupili ovu ogradu. Koliko ti je bilo teško? Pa, znaš kako, ja nekako na startu se pomirim s tim da nešto može da se desi. Ali si išao, si obilazio, ono kao? Ne, jesam, pa tu prolazio sam tu da više puta, nije to sporno, znaš. Znaš šta mi je žao, što evo sad, na primjer, imao sam molbu jednog brenda da donesem neke patike za nešto, da se nešto napravi, nije ni bitno. I nisam mogao zato što sve te stare patike koje kako premeštam, tako im ono, otpada džon pomalo, naš krune se i uništavaju mi se. Želim stvarno da ostanu što bolje sačuvan. Znaš, ima tu forica nekih, ono, vakumiranje, ovo, ono, sve, ali opet ih i pod tim vakumom ti stisneš, pa šta će se desiti, ih izvadiš iz vakuma, da, s tim džonom i to. Ali to bi moglo da se raspitaš, znaš, mislim,
Ja mislim da postoje, jer ako se čuva nešto što je par hiljada godina staro, ne verujem da ne postoji opcija da se... Dok su one u jednom komadu, dok nisu načete, dok nije krenulo to da ih jede, ja verujem da može, mislim ima način, ti ih prosto ako umiraš, ne diraš ih, one stoje tako. Pa da, što ti kažeš čim ona izađe iz vakuma, isti đavo. Da. Buka. Ne znam, ono, baš mi krivo je, zato što ne znam ni šta može, šta se dešava ako ti kažeš da je taj gornji deo patike ili kako ga ti zoveš. Da, pa gornjište, mislim. Gornjište, da je ono je verovatno i od tkanine možda, zato i jeste tako. Da, pa većina, znaš šta je, osim ako nije neka koža ili baš neki ono, sky imitacije, ono, dešava se da, na primjer, ti neki materijali koji su sintetički, materijal se pretvori kao žvaku, bukvalno, kao ono, znaš, dodiraš, on lepi ti se za prste. Zavisi opet što je ono prirodniji ili što je sintetički ili više na, kao na to platno neko nešto sunđer i ostalo, te patike pa, traju, ali ove neke baš sintetički, neki čudni materijali, oni se tope kao žvaka. To bi stvarno mogao da odeš u neki muzej. Da se raspitaš malo šta bi mogao da uradiš, pa možda čak i da vidiš nekog majstora u inostranstvu, mislim, zato što ima smisla, znaš, zato što za, ne znaš, ono, 20, 30, 50 godina to će vredeti, znaš, pogotovo što cela ta kultura neće da izumre kultura patike, nego će samo da ide napred. Tri omiljene patike, nebitno brendovi. Air Max 1, Air Max 3X Structure i Air Max na kvadrat light. Brate, ja sam čuo informaciju opet insajdersku da si sad ložiš na Reebok i da nisi više u Nike fazonu. Ne znam ko ti je to rekao, ali imam verovatno najveću kolekciju Reebok patika. Da, ne, mnogo gotovim Reebok, volim ovaj, sve što ima tu pump tehnologiju kod njih, bukvalno imam najveću kolekciju Instant Pumpa, to je sigurno, imam Graphlite pumpove, imam ventilatore, imam ovaj nešto malo klasika. Ima. Ali misliš da su malo sa tim ventilatorima preterivali i da malo to... Pa nešto, ljudi kod nas, evo sad mogu da ti kažem i da to potvrdim i da to bude zvanično i da ljudi to konačno skapiraju, ventilator nema veze s onom plastikom na džonu, nego je ventilator u stvari prozračno gornjište i to je ceo fazon, a ljudi su kapirali ranije da je ona plastika dole, kao tu je nešto se ventilira, tu ima ne, to je ventilator. U stvari nije, to je samo ploča za pravilnu pronaciju na toj strani, gde ti se noga ne kosi na tu stranu prilikom trčanja, što patike za trčanje, a ceo ventilator sistem je u stvari u gornjištu koje je prozračno ono, i lakše diše noga. Ali ventilator, ozbiljna patika. Ozbiljna patika. Dobro. Reci mi, da li znaš, a mislim da smo to možda i rekli, koje godine kad je uveden vazdušni džon? 87. Ali. Pazi ovako. I na kojoj patici? Nike ima jako čudnu priču za taj vazdušni džon. Znači, ok, 70. čini mi se 6. Merion Frank Rudy, aeronautički inženjer, bla, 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 izmišlja te NCAPs, te kao komore sa vazduhom, ubacuje ih u džon i on stoji u džonu i ne vidi se. Tinker Hatfield, po priči, kada je bio u Parizu, inspiracija mu je bila zgrada Georges Pompidou, on je bio ministar ili predsednik tada Francuske, i taj neki otvoreni koncept kako je izgrađena ta cela zgrada, da je sve što je unutra izbačeno napolje, mu je poslužila kao inspiracija da pokaže kako taj vazdušni džon izgleda unutra. I zato je otvorio prostor na džonu i pokazao tu komoru koja se vidi u džonu. E sad, Nike uzeo 87. godinu kao godinu izlaska te patike, odnosno kao godinu Air Maxa, ali Air Max je izašao i godinu dana ranije, 86. a čak 85. postoje neki prototipovi, tako da zašto je Nike... Kad sam se ja rodio, da, prvi Air Max faktički. Zašto je Air Max Nike odgovaralo da to bude 87. godina zvanično, ne znam, ali... Ne, mene je samo interesovalo koja je to bila godina kada je izleteo u eru taj vazdušni džon. Interesovalo me je šta je bila svrha tog vazdušnog džona, da li je to bila udobnost patike, pošto ja mali broj patike imam sa vazdušnim džonom. Kakva je to fora sa vazdušnim džonom i šta je point u vazdušnom džonu? Point je da ti smanji opteretnost
ćenje na zglobove prilikom bavljenja fizičke aktivnosti. Da li je to trčanje, skakanje ili šta već, da se da amortizuje znači svaki udarac, jer tebi telo trpi, odnosno zglobovi ti trpe najveće opterećenje šta god da radiš, i kad hodaš, i kad nekad skačeš ili trčeš. Tako da najviše tehnologija vezano za patike su se vrtile oko džona, znači sve se radilo na džonu, ok, i gornjište da pruža određenu podršku, da zaštitu i tako dalje bude fleksibilno, ali najviše pažnje se davalo džonu. Tako da taj prvi vazdušni džon je koji je ubačen u patiku je bio, ono, ne znam, kao revolucija u tom smislu, da ti prvi put imaš nešto što ti zaista radi posao, odnosno pravi, ima tu funkciju da ti nešto ublaži u džonu. E sad, taj kasnije Air Max, znači sa samo Aira u džonu, Air Max Systems, znači otvorena, vidljiva vazdušna komora, je bio ono korak dalje gde su se te komore širile i kao s polja izlaze malo iz tog okvira, pa su ti pružile bolju, veću elastičnost i prosto. Pa se ta Air Max kasnije još razvijao, pretvorio se u neki Zoom Air koji je kombinacija nekih tkanina u džonu koje ti dozvoljavaju da se džon vrati samo do određene granice, znači da on ne osilira mnogo, nego da ti možeš da ga kompresuješ, a on kad se vraća se do jednog položaja i tako dalje. Mislim, reci mi sada, u tvojoj kolekciji koliko se ti vazdušni džonovi raspadaju? Pa dosta. Stari, da. Mislim, sve te stare patike... Da li baš ta guma u kojoj je bio vazduh, ona se najviše raspada, ili džon kao džon otpada? Zavisi koji je tip džona. Znaš, ima više tipova džona. Sada ne zbunjujem sa stranim nekim nazivima, reći ću samo ovako, to su različite legure gume u suštini u kojima se nalazi vazdušni džon. I drugačije su patike koje imaju tu AirTech tehnologiju, odnosno drugačije legure gume u odnosu na ove standardne. Nažalost, džonovi sa vazdušnim džonom se mnogo brže raspadaju. Odnosno, to su fleksibilni džonovi, elastični džonovi, ali njihov vek trajanja je manji. A reci mi, kad kupimo novu patiku sa vazdušnim džonom, koliko je prilike neko realno i optimalno vreme kada više taj vazdušni džon nema tu svrhu koju si sad ti pričao? Znaš kako, postoji neko pravilo koje čak postoji na nekim sajtovima, kad ti oglašavaš svoje patike koje moraš da navedeš ono koliko su stare, jer brendovi su dali optimalno 7 godina kao za to da patika zadržava svoje svojstvo. Nakon toga ti je prodaju kao ono, znaš, kao nije nosiva, mislim, u suštini jeste nosiva, ali nema tu funkciju. Čak i, na primjer, najnovije patike za trčanje, ti kad kupuješ patiku, sad to bi neki prodavac, na primjer, u radnjama koje su baš striktno za to, znao da ti kaže je koliki je broj kilometara do kog će ti ta patika imati tu funkciju. Da. Znaš, nije to sad kao kupiš patiku za trčanje i ti je furaš ceo život, nego ona može da ti izdrži sezonu, dve sezone. Dobro, ja nekako i mislim da, barem eto znam po nekim svojim prijateljima koji su trenirali košarku, evo i ti to možda posvedočiš, patike koje ti koristiš svakoga dana po određen broj sati dnevno, one ne trebaju, mislim, košarkaške patike, ja ne znam da li su nekom preživjele 3-4 mjeseca, ono, aktivnog treninga, aktivnih utakmica, znaš, i to je nešto što je potrošna roba. Baš smo pričali sa na primjer, Igorom Rakočevićem, koji je ispričao da on taman uđe u sezonu, taman ono napravi patiku da mu odgovara, znaš, jer ti imaš period adaptacije na patiku, pogotovo kad je sportska u pitanju. Mislim, i ovako kupiš neku patiku, negde te malo žulja tamo vamo, pa se razgazi i tako dalje, ali ono, za sportistu kome je bitno da mu je patika ono, saigrač u igri, oni taman ono mjesec, dva napravio po svom ono obliku stopala i nešto se desi na njoj. I onda kao pola sezone menja patiku, naš, pa da li ćemo napravi žulj, da li ga steže ovde, tamo, ovamo, naš, taj period adaptacije, ali da. Znači, da. Ne traju toliko. Sad ljudi imaju ono
često običaj kažu nekad su patike bile bolje, on nekad se to kvalitetnije proizvodilo. Nije, brate, nego sad ih habamo ko ništa. Pa da, sad ili, a zavisi, mislim, sve, znaš, ja imam mnogo patika u, pa mislim, pazi, tvoje patike, baš zato te da kažem, znaš, ti ako vučiš jednu patiku i vrtiš, na primjer, u rotaciji 50 pari, tebi ta jedna patika se oblači jednom u 2-3 mjeseca i to je to. Ja, apsolutno nisam merodavan. Da, pa ti definicija. Ti ni zašto nisi me. Pa nisam, ne, ali ima ljudi stvarno, znači, ono, desim se posle par nošenja, nešto im se desi na patici. Ok, znači može da bude greška proizvođača, može da bude ovako i onako, ali može da bude i, brate, da ih skidaš nogom u nogu, da udaraš nogama ispod stola, da ih trljaš, brate, da ne znam ni ja šta, ono, radiš sa njima i ono, svi su ti krivi, samo ne ti. Koje su ove stvari, znaš, pošto ja sam bio, ne mogu više, stvarno ne kupujem filmove te na CD-u i sećam se, ja i otac imamo ogromnu kolekciju, ja imam domaćih, on ima stranih, ogromnu kolekciju DVD-eva i tako dalje. I ja sam se na svojoj toj polici napisao sam, ne pozamljujem filmove, nemoj da me pitati. I najviše zašto ja nisam to pozamljivo, jer sam se ježio od toga kada vidim CD da je okrenut naopačke. I kažem, svaki kolekcionar se ježi na neke stvari. I sad si pomenuo sigurno stvari na koje se ježiš, a to je kada vidiš da neko uđe i ono kao tak, tak, tak. Da. Da li postoji još neke stvari na koje naš ono, naš ono, viš kao jebatu ništa, patiku, majko moj. Pa, na šta, sad, posle ovoliko godine i ono, toliko kao patika, nemam pojma, malo sam olabavio i ja, naš. Kako ti skidaš, pa? Znaš kao? Pa, pazi, evo, sad mogu da kažem, desi mi se, skinem i nogom u nogu i ovako i onako, ali to su ono patike koje su mi u svakodnevnoj rotaciji za bilo šta, naš. Patike koje su ono neki specijalni primjerci, oni posle svakog nošenja se obrišu vlažnom varamicom, vrate u kutiju i stavaju na policu. Znaš, to je druga priča. Znači, ove koje su, znaš, ono, za svaki dan ili koje sam namenski kupio dva para da bi jedne čuvao, jedne nosio, o njima ne vodi mnogo račun. Ali ima, na primjer, šta mene ono zna da iznervira. Neko vreme sam probao u radnji, ono, sa patikama ili kad god sam u radnji, a tu se nešto dešava, kad vidim kako ljudi probaju patike ili šta, ono, znaš, kako tretira tu pertlu ili gazi patikom o pertle druge patike ili pred tobom, ono, nije ih ni kupio, skida ih nogom u nogu, onako gura nogu, nabija je, savija je, razumeš? Ti ako gledaš kao, brate, ono, čekaj, ono... Što je to radi? Pa da, imat sa nekim, ono, sa tim nekim reklamacijama koje su stizale, to je bilo ludilo. Ja mu ti ispričam situaciju, stojim ono na kasi, klinac donosi patiku, tek smo dobili neke Saucony, tek su izašle, ono, limited edition, ima ih 500 pari u svetu, kolaboracija ono sa Baitom, mi dobili, ne znam, 10 pari za shop, on ih kupio prošlo mjesec dana, donosi patike odvaljene, brate. Ja slučajno u tom momentu rekoš, pa šta si im radio? On kaže, pa crne, brate, za zimu. Pa zonu, neko, dobro, ko pa neću valjda bele da nosim, znaš. Rekao, ma okej, okay, brate, ne, da. Mislio sam da mu ispričam pozadinsku priču, ali ne, ni priču, ni ništa, on je to, brate, ubio. Znaš. Ima tako dosta nekih limited i dobrih patika je završilo kod ljudi koji apsolutno ono ne znaju ništa ni o čemu, naš, a da znaju, na primjer, da su neku patiku 10 godina kasnije, samo da su ju sačuvali, pa u bilo kakvom stanju mogli da prodaju za ono 1000 eura, ne bi bilo. A reci mi, ti ovako, sad pošto kažem, sad sam te upoznao, ne deluješ mi kao, kako kažem, toliki fanatik, a opet jesi. Znaš, nemaš, da li ne ispoljavaš tu emociju, na primjer, eto, pomenuli smo i Popa koji je bio ovde, njemu kad pomeneš Partizan, brate, on odmah mora zapali pljugu, on, znaš, ono, nema tu neke, znaš, priče i svako ko je fanatik, znaš šta, ti mi deluješ onako kao flegma neka, ali, znaš, nekako... kako se boriš sa tim fanatizmom ka patikama? Pazi, ja sa svojim prijateljima s kojima se stvarno ono družim, koji znam 100 godina, najmanje pričamo o patikama. Naši, a ono, patike su mi toliko u posljednjih, ajde ono da kažem, kroz posao posljednjih 6 godina, ali i posljednjih 15 godina, da su, znaš, kao
preko glave mi je možda čak i priča o patikama. Znaš, još uvijek kod mene postoji ta neka strast ka nekom modelu, kao ome, kao onome što nisam nabavio, ali u nekom momentu kad sam nabavio sve o čemu sam maštao, brate, i kad sam nabavio taj neki ono, holy grail koji sam mislio da ne postoji više i da ga nigde nema, a da ja sad imam samo dva primjerka kući na celom svetu, znaš, e tad mi onako... Leglo sve, brate, i sve je bilo mirno. E sad imam to, ostalo nije ni bitno, razumeš, to je tu. Ali čekaj, ja nekako sad razmišljam da ti postavim jedno pitanje. Koliko možeš da vidiš u nekim novim modelima da će, znaš, jer ipak... Neće. Misliš da... Ne kod tebe, ali vidi, da, mislim, iskreno gledam taj kolekcionizam, u tvom slučaju ima dve stvari. Jedna je emotivna, druga je finansijska. Znači, daleko od toga da ti ozbiljno možeš da naplatiš tu svoju kolekciju. Znači, da neko uzme i da kaže, ok, ja želim da ti tvoju kolekciju izložiš u Francuskoj tamo, ti bi njemu uzeo ozbiljne pare. Znači, za sve to. Znači, druga stvar, i eto, to si zamislio, taj muzej, znači, to je isto neka komercijalizacija. Jeste to tvoja ljubav, sve to razumem, ali ja nekako smatram da tu isto mora da postoji ta komercijalna varijanta svega toga. Tako da, i zato razmišljam o tome, znaš, da li razmišljaš u tom smeru da danas neke patike koje treba kupiti, za koje ti nemaš toliku emociju kao za Air Max Kecom, dvojkom ili ne znam čime, što je bilo 90-ih popularno, što ti je ostalo ono, kao ono, bivša riba, znaš, ono kao, kao što je raskinula sam, znaš, znači ne to, ali znaš, ove danas imaju, kako to vidiš? Imao sam taj moment. A kada sam skapirao da taj moment može skroz da me obuzme, da krenem da razmišljam u tom smislu, jednostavno sam rekao, ne brate, to nisi ti. Znaš, mislim, ima smisla sad, ja bi stvarno i mogao da dođem do svakog tog nekog bitnog modela i da ga držim i čuvam i sve, ali, znaš, kao, nisam zbog toga zavoleo patike, nisu mi zbog toga postale bitne. Znaš, ima, na primjer, sad ljudi koji su skapirali patike u posljednje dve godine, kad je sve to ono, postalo još popularnije, kad se popularizovalo, pogotovo posle Sneakervilla, i kad su vidjeli da na nekim stvarima kod nas mogu i jako lepo da zarade i tako dalje, oni gledaju samo to. Znači, ništa drugih ne zanima, samo ti bitni modeli i na sve načine pokušavaju da dođu do toga. Da, nema da onda piše tu ljubav. Meni to izgubilo tu draž. Znaš, ja na primjer, čekam patiku koja stiže 500 pari, razumeš? Znači, uopšte nije limitirana patika, stiže 500 pari, ali ja sam o njoj maštao od 91. Ono, evo je, stigla je, ja sam ušao u radnju, lepo, probao je, nisam je čak ni vratio u kutiju, odmah sam je stavio na nogu i ja je odmah nosim, znaš. Sve to ima smisla i sad moja kolekcija, ono što je kod moje kolekcije vredno su te stare patike. Znaš, sve ova nova izdanja su nova izdanja, ono, ja ih imam dosta i ima nekih stvarno retkih i sve je to okej, ali ono što ne možeš više nigde da vidiš, ni da nabaviš, ni da, ono, da dodirneš, to je tih nekih 300 i nešto pari prvih izdanja. Znači, to je ono, patika iz 79. 80. 80. neke, 90. 91. druge, pa do 7. To je taj period, ono, to je stvarno nešto što se retko viđa i to je srž kolekcije. Dobro, reci mi, pošto poznaješ brendove, ajde da mi ispričaš najzanimljiviju priču za neki brend, na primjer kako je nastao ili tako, pošto ja to ne znam ni kako je nastao Nike, ni kako je nastao Reebok, ni koje su njihove neke priče, kako su im nastali ti znakovi, ajde, ovi što imaju Adidas, pa ono, stoji Adidas. Ili... Evo, konkretno kako je nastao Nike znak, to je prosto nevjerojatno, to je onaj, znači kada ti gledaš Nike znak, na šta te on asocira? Pa na onoj kao štikliram nešto. Upravo to je to. I taj znak je, čini mi se, plaćen $25. Eto, to ti je najprostija priča. Čini mi se da je $25, da nije ni manje ni više. To je prijateljica u to vreme, da li sa koleđa ili čega već, ili dizajnerka neka, ona prodala osnivačima Nike i to je to. Znači, a pazi ti šta danas predstavlja taj znak. Da. Naprimjer. Ima jedna skroz dobra priča sad. Dobili smo novi neki, u stvari nije novi, Carhu je stari brand, ne znam da si čuo za brand Carhu. Mnogo mator brand. I ranije su imali patike za trčanje i sad vlasnik tog Carhua
sad to mi je sveža informacija, ne mogu setim kako se zvao čovjek, ali uglavnom on i vlasnik Adidasa su sedeli kao u nekoj kafani i pili su viski i igrali su dal karte ili nešto, je bila neka opklada i kladili su se u to da ako ovaj pobedi, ne znam, ovaj njemu prepusti tri stripes znak, i, a ovaj će za to da mu da, ne znam, kao lupiću sad stvarno, ali tako je nešto baš smešno, ono, $500 i flašu viski. Razumeš? Da. I to se desilo. I to sad stoji kao zvanični statement u tom, kao u razvitku tog brenda. Znači, stoji ta godina, nemam Aha. pojma, kao i taj događaj, kao iz kafane. Sedimo ti i ja i kao, a brate, ako ovo ono, znaš, kao ti će mi prodaš, joj kao, ma oću, ajde i eto. Na primjer. Da, da, da. Znači, ribok najviše imaš. Nisi ne najviše, nego najveću kolekciju riboka od koje misliš da... Pa ne, najveća kolekcija moja je Air Max. Ali kad si me pitao za ribok, rekao sam ti da sam definitivno čovjek koji ima najveću kolekciju riboka u Srbiji. Znaš, jer baš sam bio opterećen. Sada sam bi se dotakao i vratio na onu priču onih patika iz kontejnera, pošto sam negde video u nekom intervju u tvom da, mislim, baš tom koji si rekao da imaš dve majice i ovaj, da postoji neka opcija i čak mislim da sam i na Sneakervilleu video kako rešavate probleme sa čišćenjem patika i generalno tretiranje patika kao takvih, tretiranje cipela kao takvih. Ja bih hteo da tu napravimo malu paralelu i da napravimo eto, možda čak i neku malu obuku u smislu šta ti misliš kako bi trebale da se tretiraju patike kod ljudi koji kupe na obične patike, nebitno kog modela, nebitno kog proizvođača, apsolutno to nije bitno, ali šta misliš da je neka osnovno tretiranje same cipele patike i šta je nešto što, na primjer, ti radiš i na koji način ti radiš kada ti dođe neka patika koja je stvarno katastrofa i onda kako ti čistiš, da. Kako ti rešavaš te probleme i tako dalje. Pa je, recimo, ako za nove patike, dok je patika nova, sve što mi je potrebno je mekana suva četkica. Zato što patika skuplja prašinu kao i sve. Kad dođete kući, samo je očetkate. Znači, bukvalno. Jer ako ostaje ta prašina na njoj, uhvati vas neka mala kišica i tako dalje, one već počinju da žute, postaju brown, stvaraju se flekice i to je nešto gdje onda morate pređete na sljedeći korak, a to je da ih skroz operete. Što se tiče kožnih patika, one su najlakše za održavanje, to je samo ono neka vlažna maramica, lepo se obriše patika, posuši se posle sa nekom krpom i to je to. Kada dođe vreme za pranje patika, e sad, naravno... Izvini, kod kožnih patika. Mm. Ajde, baš sa tome interesuje. Naprimjer, evo ja imam ove Air Force. Vidno što liče, Bože mi sad čuje. Treba im jedno peglanje. Da, to sam da te pitam. Ajde, dalje. Onda da. Znaš o čemu priča. Konkretno, kada imaš Air Force patike, kad se one naboraju napred, znači kod prstiju, ono što možeš da uradiš, prvo ih lepo očistiš, znači da li ćeš ih oprati ili ćeš ih samo obrisati da budu bele, to je okej. Okay. Unutra naguraš novine, na primjer. Evo idemo skroz ono homemade variant. Da, da. Naguraš novine skroz da one onako nabreknu napred na prstima, onda uzmeš jednu mokru krpu, staviš preko i uzmeš peglu. Mm-hmm. Znači, držiš zategnutu mokru krpu na tom prednjem delu patike i ideš peglom, stiskaš onako da to bude baš ono napeto. I gledaš šta se dešava. Kroz nekih minut dva ti si ispeglao sve bore na patikama, zato što je koža takav materijal, prosto na toploti se ono skuplja i širi i pod peglom ti možeš da ispeglaš. A kako, vidiš sad, meni je katastrofa patika definitivno, ali katastrofa, znam, to ti kažem. Znači, došao si kod čoveka. To tvoje je dva minuta da se vrati da bude bela ako si voljan da ih... Ne ja da ti sredim, ne ti, nego ne da ti kažem ne, šta ne, duraš. Naravno, nisam ni mislio, ne pogrešno me razumeš, nisam stvarno mislio to. Ono što me takođe zanima jeste ove pore unutra kada uđe ta prljaština. Da, da. Mora definitivno patika ako je prljava mora da se opere. Jasno, znači tu nema šta, znači skine, nema ono kao pereš ti tu nešto, nego brate, skineš lepo prvo pertle, izvadiš uložak, uzmeš patiku na jednu ruku, četku u drugu ruku i ako nemaš neko specijalno sredstvo za to, jer sada možeš da kupiš specijalna sredstva, ali sve to manje više bullshit, uzmeš lepo feri, brate, ili nešto za suđe, na četku, iščetkaš je skroz, znači u sve te lepo porice, sve ostalo. Jedino ako se ogulila boja negdje ili nešto, onda kad odradiš to i peglanje i sve, i kad vratiš potpuno oblik, onda uzmeš tu boju za kožu, popuniš malo te rupice,
ispraviš to i to je to. Mislim, nije ono nikakva nauka naša. Dobro, dobro. To. E, u zadnje vreme snimam te neke videoklipove, prebacio sam se malo s Instagrama na TikTok, pa naš snimam te neke. To ti je neminovno. Baš smo pričali, TikTok je nešto to. Što da. A reci mi, si pobornik pranja u mašini? Ne. Ne. Da, mislim, iz više razloga. Možeš da opereš patike u mašini, ne sme da bude više od 30 stepeni, mada i to je ono problematično. Šta je poenta? Neki džonovi, neke patike koje su još prošiveni džonovi i ostalo, to trpi sve. Znači, nije problem, ali navikneš se na to pranje u mašini, onda ubaciš bilo šta i onda posle kažeš kao, a raspo mi se džon ili ovo ili on. Svaki džon tokom hodanja i habanja dobija unutra neke šupljine, neke praznine, jer negde ti to ne moraš ni da vidiš, negde u džonu se stvorilo nešto, neki mehur, nešto, da li pri livenju tog kalupa ili nečega, negde se nešto unutra napravilo ili desilo, ili se nije ništa desilo, ali opet ta voda utiče na to da je džon upio vodu i ti si krenuo da ih nosiš, one se nisu dovoljno osušile i džon kreće da propada. Da. Tako da što manje su patike u vodi, u suštini to je poenta. Zato ja sve patike od procesa kad krenem da ih perem do kad sam ih osušio, to traje sat vremena. Znači, to ja imam suvu patiku za sat vremena, s tim što je ne nosim narednih dan, dva, tri, da bi iz džona skroz isparila ta voda. Sad kad si rekao voda, da li se sećaš, ja sad ne znam koja je to bila godina, i ne znam kom brendu se to desilo, dobro, da im je poplavio ceo magazin. A, kod nas? Ili... Kod nas bi bilo na sajmu, bila rasprodaja. Je li to bi još bio Sport Vision? Jeste. Naš brat. Jeste, jesi plako? To su bile one velike poplje. Pa nije, nego... da. Ja dolazim tamo, da. Prvo ona rečina, mi smo imali, sva sreća, ja sam uvijek imao... Da, bio ogroman reč. Da, ja sam uvijek imao, kako se zove, po tim radnjama ljude, ne znam, prijatelje koji su radili u tim radnjama, jer je to bilo i dok je Delta držala i posle kad je... Sport Vision to preuzeo, to su bili veliki broj radnji, veliki, i onda jednostavno svako je znao nekoga i mi smo tamo ušli, čoveče, ono kad si video ko je ono količina patika. I sad sam se setio, rekao, moram da ga pitam da li je plako kad je video toliko količinu patika koje su uništene. Bukvalno, jesu ljudi to kupili, to jeste okej. Okay. Nije mi bilo svejedno, ali s druge strane tu nije bilo ništa za mene. Dobro, da. ništa iz ove moje priče, tako da... Da, bila je komercijalna. Jeste, ali na kraju to ispalo stvarno, ljudi su se grabili za to. Da. To je bila ludnica. Da. Ja se čak i sećam da su ljudi koji su tamo radili, mislim, moram da sam stvarno video. Znaš, ono su bili su onako kao segmenti i svako je bilo po cenovnoj razlici. I onda su ono, ovi što rade tamo, uzmu, na primjer, cipelu, ono, sećam se, vidio sam ono, neka cipela koja stvarno u radnji košta 34.000, ono, brate, prodavali su je za 5, razumeš, a on uzme i prebaci je u rang za 3.000 da bi, znaš, ja sam o svojim očima video, da, ja rekao, brate, mili, ono, uzime, mislim, okej, okay, jeste to ono, mokra cipela, što ti kažeš, da, to, da. Ali dobro, ja sam tamo uzeo jedne cipele koje su... Nije to strašno, to kad je nešto malo nakvašeno i ostalo, nije to. Da. To može, znaš, da povuče neku buđu, nešto ono, ali nije... Da. Ja sam se iznenadio, kupio sam cipele koje su bile tamno plave. Došao sam kući, one su se osušile, bile su žute. Znači, ja, kao jebote, ja sam kupio, bre, tamno od brown cipele, ja onda kao, bože, Gorane, koji si ti debil, brate, pa mokra cipela. Dobro, da se vratimo mi sad na tretiranje. Kako izgleda kada naiđeš, eto, na primjer, na neku patiku koja je stvarno raritet i stvarno je potrebno neki drugačiji tretman? Kako ti, šta su to alati, da li postoje neki lepkovi s kojima lepiš ili ne koristiš? Pa, ništa? Aha. E, ali zavisi, znaš šta, ako je stvarno neka ono, stara patika, prvo neko izdanje, ne trudim se da je napravim novo, znaš, nego ja volim da patika ostane tako, ono, znaš, da ima tu patinu, da ima tu notu, da se vidi da je nošena, korišćena, čak i raspadnuta. Samo što mi je bitno, naravno, ono da koliko toliko očisti. Znači, da nema ono na sebi neke fleke, prljavštine, paučinu i ostalo. Evo šta mi se desilo, brate, juče. Drugar, ono, pozdravljam ga, Šone, brate, Šone. Donosi mi dva para patika, ono, vrhunski, jedna iz 2003. jedna iz 2013. I dobra su izdanja i stvarno ono, jedno sam imao već, ali ovo što mi je donao je u boljem stanju i ove druge su u top stanju.
i onako vadim iz kese, ono, stajali su na nekom, ne znam, u nekom tavanu, nemam pojma, i vadim jednu patiku, izleće jedan pauk i kreće mi ovako niz ruku, ja ga otresem i ono, ono na pod i ba, op, i uz nogu, brate, ja ga uhvatim i ono, bacim jednog pauka i reku, jebate naš, šta je sad? I ja krećem da, da skidam pertle, čistim patiku i izleće drugi pauk, ja nisam vidio takvog pauka, brate, ono, znaš, kao nikad smo lovili paukove ko klinci, razumeš, ovakav crni pauk, brate, ogroman. Ja sam se odsekao, brate, ne znameš, i ništa, i vadim i tog drugog pauka, bacam ga tamo u sudopir i razmišljam kao jebote, da li ću da ubijem pauka sad, kao naš dan daš, šta ću uradim, brate, ništa, pustim vodu, ode, nestade, brate, sve, a nije, najcrnije što mi se, što je pauk izašao iz sudopire posle sat vremena, razumeš, pa sam imao. Či mora se da ga ubiješ, brate? Ne, mora sam da ga, da ga ono, uvatim i da ga, da ga ono, šibiš, dislociram, da, a na primjer, da, da se tako izrazi. Ali ovaj, te patike, na primjer, znaš, teo sam samo da ih očistim od, ono, da, od prašine, da, da malo tu ono, ne, nešto i to je to. I stvarno ono, nije bilo potrebno puno sređivanja, jer čim sam im skinuo pertle, ubacio unutra oni kao rastegljivač da, da vratim oblik, da se one podignu, vratio pertle, one su dobile normalan oblik i to je to. Znači, znaš, a onaj rastegljivač, to ono iz mini spongida, ono što ga bija. Da, e, to ljudi nisu godinama znali šta je. Da. Navikli da ih bijemo ovim. Da. Ja, to je u stvari taj rastegljivač. Da, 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 i ja, ja sam ovaj negde pronašao ovaj par tih stvari, jer ovi danas su ono, bez veze, sranje su, mislim. A ti su baš dobri. I ja se sjećam, ja sam imao, što bih ono, iz isto nekog filma bilo, ovaj, ono, cipele za svadbu i sarane. Ovaj, i ja se sjećam, ja sam te cipele čuvao, mislim i dalje ih imam i koristim, jer kažem ti, ono, ne, ne oblačim cipele, stvarno, pogotovo ono što mi posao omogućava da mogu da idem u šorcu, u majici, kad god imam bre tele šta hoću da radim. I onda nemam sad na nikakav dress code. Znači, stvarno koristim te svadbe. Evo, Ljiljo, kod tebe ću da nosim te cipele, najvjerojatnije, na svadbi. Ove, da, i kako se zove. I onda sam uzeo tih par drvenih što sam pronašao, stvarno, stvarno su vrhunski. Da, ne može tako i drugačija priča potpuno nego da, ove sad plastične koje, ono, bez veze. Ono. Znaš šta, i ti su koštali ozbiljno. I taj sad kad nađeš košta ozbiljno, ovi koštaju 125 dinara, da, da, ovi plastični da, standardi. Da, da. Ali ono, kao ja imam tih ono 100 komada. Znači, trebalo mi, ono, nakupovao sam ih. Da, dobro. Sada bih hteo da, nisi mi bre završio, bre, prešli smo s teme, nisi mi završio za obradu patike, šta lepiš, koji su to neki alati, pa ćemo da pređemo na što. Pa, na primer, evo, ispričat ću ti priču, jer je najbolji prosto primjer, ovaj, kako sam patike koje sam tražio ceo život, pa mi je moj drugar, ono, Džus, doneo gornjište bez džona, pa sam ja našao drugi par patika, ovaj, s kojih sam skinuo džon, odlepio sam sa tih da bi napakovao nove, da bi imao celu patiku. I to je jedina sačuvana ta dvojka pandurka iz 90-ih. Umeđu vremenu sam iz Južnoafričke republike nabavio uzorak samo jednu levu ili desnu patiku. Koju patiku imam? Nema to. Nabio sam samo jednu patiku, uglavnom, ovaj, to su dva primjerka ono, za koja znamo na cijelom svetu da su sačuvane, su kod mene. Ali ovaj, šta je poenta? Znači, kada se patika malo odlepi ili nešto, to možeš da, lako da središ. Mislim, najbolje ako ne znaš, odneseš kod obućara, oni imaju specijalne lepkove za to, on će to lepo da ono, zalepi, stavi pod kalup i to će biti, to nema mrdanja. Ali imaš sada da kupiš specijalne lepkove, ali bukvalno možeš da kupiš ono radi sam, ima šuglu se zove, moment šuglu, naneseš taj lepak na obe strane koje lepiš, uzmeš malo fen da zagreš taj lepak, da ne bi čekao 10-15 minuta da bi zalepio, znači malo fena, stisneš, brate, držiš neko vreme, pustiš, to je to. Kad je nešto tog tipa, ako krene džon da se raspada, tu nema leka. Ako ti se probušio vazdušni džon, na primjer, isto, jako je teško, ja sam uspeo sa... Flekica, šao se. A na šta, ono... Zeći ti tih flekica kad smo ono bajs krpili vrate da i gume, da. To. Zato kažem. Ima ovaj neki obućari rade, znaš ono kad neko hoda pa odere pete, na primjer. Pa, ja, ono, pa da, kao što ženama lepi flekice na cipele, tako i na patike ono zvekne parče gume dole ti vati džona. Sve to može da se sredi. Ovaj, ali kad ispusti vazdušni džon, obućari u poslednje vreme to pune silikonom i onda ti pati kao teža, zavisi sad koji je džon, ali na primjer ove nove 720 sa velikim džonom, to ti bukvalno ti ubaci kilo gume u patiku, brate. Razumeš? Ako ideš avionom, ispakuješ ih, brate. Brate, ono...
nije najemno. Da. Možda posluži kao oružje. Brate, za 10 kila jebate si. Ne, stvarno, teže u patiku. Ja nisam zato. Ja sam probao jednu ono, moju metodu koja je meni bila logična, brate, i držala je 2 meseca. Ono, ja sam tako bio ponosan šta sam ja izvalio, ali to jednostavno krene da ispušta posle. Znači, uzeo sam onaj sprej za krpljenje guma, znaš, koji se navije na ventil i ti ono stisneš da, i on ti ispuni, bla, bla, bla. E, ja sam tu navio, on je kao nastavak za pumpanje lopte. Aha. I onda sam probušio rupu u džonu, ali su unutrašnje strane, kroz, znači ispod uloška. Tu sam naneo malo nekog lepka, čisto da stisnem odmah da bi tu nešto uvatilo. Mm-hmm. Da sam ja tako eksperimentisao, jer to je bio jedini način da naduvam džon, znaš, da džon dobije vazduh. I onda se džon naduva, dobio vazduh, tim unutra tom tečnošću zapuši rupu gde je stvarno pustila i tu gde sam držao prst se isto malo zapuši. To ja kad sam video to drži, brate, i da to ja sam mislio revolucija, brate. Kako sam, niko nije toga setio, razumeš? I onda kad posle nekih ono 2 meseca kad sam skapirao da je ispustilo, ipak sam bio u fazonu, brate, da. Pa nema konkretnog leka za naduvati vazdušni džon. A reci mi, kakva ti je bila prva emocija kada si prvi put video da ti se neka stara patika raspala? Znaš, ono, ja kontam da si ti to negde u podsvesti znao, ali kada si prvi put otvorio neku staru patiku i video si da se džon raspao... Pa evo šta mi se desilo relativno skoro. Znači, takva glupost, ono, samo zato što sam stavio nekoliko patika jedna na druge i zatvorio ovako donji deo ormara gde to stoji, i to nisam otvarao par meseci, i onda se setim kao je nešto kao treba da treba mi neke patike odatle da nešto slikam, otvorim i vadim te neke koje sam tražio i njima je otpao džon, otpala je cela peta ovako, zato što je ono trošan džon i jednostavno tog pritiska na drugu tu sam se tako smoreo, zato što je mint patika, ono dead stock, nije nikad nošena, znaš, ali iz 96. još ima vazdušni džon i sve, ono, znaš, baš sam bio u fazonu. I nisi dirao? Pa nisi. Nisi letio, pa nisi. Da, ne, da. Nema šta, pa ti ukotiš taj džon, on se pretvara kao pesak, znaš, koliko se to truni, to je neverovatno. Znaš, nije ono kao puklo parče, možda ga zalepiš, nego nema nazad. A reci mi, jesi razmišljao, baš mi sad to palo na pamet, jer mislim da je baš Nenad neke stare očeve patike, pošto su oni iz košarkaške kuće, neke stare patike stavio u, kako se zove, u neku pleksiglas kutiju. I zar ne misliš da možda ako bi te patike koje se raspavio, sad ti njih pozicionirao kako treba i stavio ne u vakum, nego tako samo da stoje, da bi ih, zato što nekako razmišljam onog trenutka kada bi otvorio muzej, kada bi krenuo da vadiš to, to bi ti se sve istrunilo. Znaš, možda sad dok je to u nekom iole malo, ono da ga ipak pozicioniraš, možda i da ga ne lepiš, nego kaži. Jako su bitne kutije. Ja sad imam za te neke baš stare primjerke, imam čvrste kutije u koje sam nabavio da bi ih samo stavio. Ali znaš, ti kad pređeš ono mnogo... 30 godina. nego veliki broj pari, brate. Da. Nemaš mogućnosti, meni da. Meni je soba nekada imala baš smisla, ono, znaš kako, mislim, jedan deo sobe mi sada izgleda top, ono, tu su neki kao neka 2 autića, onako, i onako koncept sve sa 4 patike, to onako kad pogledaš taj deo i ono old school sprejevi i ne znam šta je sve tu namješteno, to baš izgleda onako dobro. Znaš, i tako mi je nekad izgledala cela soba. Svaki ćošak je imao svoju neku priču. Znaš, i dalje je to bila ono dečačka soba, brate. Da, ono, da. Zajedno i sa grafitima i sa nekim ono posterima i nalepnicama i ostalo. Sad soba ono izgleda okej, ali znaš, polazi da su patike samo ono od poda do plafona. Znaš, patike su na sve strane. I da ima mogućnosti i jednog dana. Pa dobro, ne vjerujem da ti se sve patike raspadaju. Mislim. Pa ne, pa ne, to ti kažem, znaš. Ne, ali, mislim na ove što se raspadaju. Ali ima ih dosta i ti stvarno je teško ono skladištiti. Da. Ne, me ja nekako ceo naš intervju razmišljam o tim patikama što se raspadaju i ja ono razmišljam sad... Kako znaš, sačuvati ono, se? Da. Pa, znaš što i ja razmišljam, ali ono... Nema vez, i tako raspadnuto, znaš, kad ih budem stavio negde na svoje mesto i sa tim delovima džona, onako, to će sve da ima neku priču, brate. Znaš, meni je to, ono, dobro. Radimo to. Ajmo da se bacimo na, kako se zove, radnje, pošto ti si u, ajde sad, kako ću to da, ne znam da li ću dobro u padežu da kažem, ali postoji kod nas prodavnica Tike.
u koji si ti, koliko se razumeo, i neki, da kažemo, inicijalni, to jest doneo si iniciju da se, inicijativu da, da se pokrene takva jedna radnja i možda, ajde, nebitno, svakako učestvovao si u celom razvoju tog i brenda i svega ostalog i, ovaj, i poprilično moram da pohvalim kompletnu priču zato što i Sneakervilla i svega toga, zato što su marketinški potpuno doneli jednu revoluciju i pokazali kako treba da se radi u današnje vreme moderan marketing, a ne samo da se radi oglašavanje. I to je nešto što je, naravno, neki brendovi kao što je Nike kod nas nisu u potpunosti, znači, oni, direktiva iz Holandije konkretno za Nike odlučuje, da, dobro, šta će da se radi, da oni ne mogu da budu, da. I onda jednostavno to malo. Tike su multibrand prodavnica, da. I oni mogu svašta i sa svim, da, brendovima imaju, imaju saradnju. Reci mi, kako ti vidiš razvoj te prodavnice i sebe kroz celu tu priču, ti si tu isto zadužen i za marketing i kompletnu priču. Tako je, pa u suštini, ja sam regionalni marketing menadžer za Tike, to je moja pozicija. Moj zadatak u startu je bio da razvijemo i podignemo taj brand, da postane prepoznatljiv i da ga prosto vodimo u nekom ono pravom smeru u sneaker kulturi. Pre toga imao sam dosta iskustva jer moj posao je zapravo počeo kroz Baz, kroz kreiranje sadržaja za Baz. I Baz, znači, je isto multibrand. Tako, tako je, da. I Baz je... Baz je prvi sneaker koncept u Srbiji, to je, znači, cijela priča i sneaker kulture i svega je krenula sa Bazu. Znači, od Baze je sve počelo, kad je Baz došao do određenog nivoa i sa robom i načinom te promocije i razvitke eventa i svega, pojavila se potreba za otvaranjem nove radnje koja bi bila, sad da pričam na srpskom da bi me svi razumeli, uže specijalizovana za određene patike. Ako pogledate Baz, to je ono lepo, šareno, ima tu svega i svačega, ali ako pogledate Tike, to su neki malo drugačiji modeli koje ti prosto, možda ne svako, ali onaj ko se razume, jasno mu je šta i prepoznaje razliku u tim modelima. Znači, najobičnija patika, na primjer, ne znam, Air Max 90, se nalazi i u Bazi u Tikama, ali u Tikama ona ima neki malo drugačiji materijal ili neku drugu boju ili šta već, što ti govori da je ona kao na nekom malom drugačijem nivou. E sad, u suštini, tek sa Tike radnjom je sneaker kultura u Srbiji otišla na neki viši nivo, jer su prvi put počele da stižu neke patike koje do sada nisu bile na našem tržištu. Naprimjer, imali smo prvi Yeezy je stigao kroz Tike i sad od tada, od momenta kad je stigao, Yeezy je postao deo standardne ponude. Znači, Tike su isključivo naš brend, je li tako? Da, Tike, nije neka, da. Ne, znači Tike nije franšiza nikakav, to je naš brend, Tike znači patike. Znači, da, ne, jasno priča. Čak i Tike je ime koje je osmislio naš vlasnik. Znači, da. Prosto ono slang, word, Tike, patike, jasno, to je to. Ne, ja znam šta su Tike, nego pitam da li je to, jer kakve veze ima, pa i Tesla, da, pa koriste naravno, i ta izraza, to. Nije, sliži, da. To. Šta se ja ti kažem? Nebitno, okej. Okay. Reci mi, pričao si o tome kako je sa prodavnicom Tike došli su i neki modeli, tako koji je ranije nisu bili pristučeni. Kako se uopšte uspostavlja ta komunikacija sa nekim stranim brendovima koje možda samo znaju neki ozbiljni ljubitelji patika ili kako već? Da. Koliko ti utičeš na to šta će doći? Pa dosta. Ja sam negde u startu bio čovjek koji je došao iz sneaker kulture u priču. Znači, ja nisam bio čovjek direktno iz marketinga ili ono, znaš, kao za iako poziciju. Iako si među prvima sada počeo da slikaš patike, pa, i tako dalje. Pa da, zapravo prva sneaker fotografija je moja fotografija. Iz koje godine? Pa sad ne znam, 2012. 13. Da. To je i moment kad sam napravio prvu Facebook stranicu i krenuo da kačem neke stvari koje mene zanimaju. Znaš, ja sam kačio ono patike, kola, grafite, kao, znaš, malo taj ulični fazon, i od toga je za mene zapravo sve krenuo. Tek sa tim sam skapirao da postoji sneaker kultura, da ljudi preko slikaju patike na neki način, jer sam googlao, tražio slike, znaš, i onda je to mene zainteresovalo i krenuo sam da se bavim tim. E sad, od tog nekog perioda, recimo 12. 13. sa tim Facebookom i okupljanjem ljudi, kreira se faktički sneaker kultura kod nas.
postojalo je ljudi naravno i pre toga koji sve to zanimalo, koji su se time bavili, imali neke kolekcije, ali to nas je onako sve spojilo. Krenula je razmena informacija, šta već, znači razmena i patika i neki dogovori i druženja i sve neko počelo sa tim. E sad, sad nam je znači dosta lako nakon toga što smo mi ono sve tu uspeli da, da dignemo na taj nivo i tike radnje smo otvorili i u Ljubljani i u, u Bukureštu, svaki ima svoju priču, vezana je lokalno za taj grad i za, za to podneblje i za ove njihove ljude i kulturu na njihov način. A, sad je sve to na nekom nivou da, da ti više ne moraš da se trudiš da objašnjavaš ljudima šta je šta, jer je sneaker kultura na tom nivou da ljudi sve prate, sve znaju mesecima unapred, čak nas nekad iznenade sa nekim pitanjima da li ovo stiže, da li ono stiže, da li će biti naš... Koliko čak... smo mi koliko smo mi uopšte u priči sneaker kulture generalno na nivou celog sveta? Mislim, koliko smo edukovani, ajde tako da kažem. Pa pazi, sad ono era interneta, era Instagrama i svega, svako ono... Jeste, upravo si, ono, znaš, možeš da vidiš i onog klinca u Americi sve i okno, možeš da tako vidiš, s tim što naravno opet imaš ljude koje to ne zanima, nije njihova sfera interesovanja, pa onda ne znam, pa onda mogu da te pitaju dalje nešto originalno, ono, bukvalno naša, kao ono, prodavanje kopije, krivično delo, šta ti je, znači, znači, ozbiljno, ono, s time se ne igra, znači. A to je kompleks 90-ih, pa, realno. Da, ali, a mi ima slučajeva milion, ono, to, to bi, ono, doživljaj, mogu da ti pričam sa, sa ljudima i ubeđivanjima da li je nešto original ili, ili nije original. Da. Ono, ali znaš o čemu pričam. A kako vidiš, ajde sad kad smo se dotakli tih radnji i svega toga, kako vidiš poziciju outlet radnji i te kulture, da sačekam ja, mislim, nemam ništa protiv, stvarno nemam ništa protiv, jer i u nekim momentima sam i ja deo takve priče, kada, jer rekao sam ti, za neke stvari koje su mi bitne, ja želim da budem u centru, kada mi nešto apsolutno nije toliki fokus i nije mi prioritet, meni nije bitno da li nosim Air Max iz ove sezone ili iz ove, apsolutno. I onda, kako ti vidiš na, na celu tu priču? Pazi, outlet je super priča. Pogotovo za nešto što, što stiže u velikim količinama i ono, interesantno je u datom momentu. Na kraju završi u outletu i u outletu možeš da ga pokupiš ili dupliraš ili ono prosto, znaš, u outlet... Ja često idem u outlet, to, to ono, znači nema šta, nije kao da jurim pa samo da, ono... Pa da, mislim, ako ideš na bovoljak. Da. Ne, nego volim, zato što outlet stvarno nekad zna da te iznenadi, jer prosto ti u outlete stižu, stiže roba iz cele Srbije. Naprimjer, ti sad obilaziš radnje po, po Beogradu, ako odeš u neki drugi grad, nije tebi toliko zanimljivo, ti sad ješ tamo, gledaš tako, radnje, ideš zbog nečeg da, drugog. Da. Ali tamo se, u outletu se sabira roba iz cele Srbije, znaš, i onda, ne znam, iz neke tamo radnje stignu tri broja, iz neke radnje pet, da, i sve se to sabere negde da bi u jednoj radnji imao sve brojeve u svim veličinama, odnosno i to se nalazi, na primjer, u tom outletu. Tako da u outletu ti možeš stvarno da nađeš uvek ono super stvari po nekoj ono nižoj ceni. E sad ono što ljudi ne kapiraju, pa kad dođu u, u radnju i vide najnoviji model, kaže, a to ti je bre u Pandorfu 50 eura. Znači mi imamo to ono da je u Pandorfu sve 50 eura. A, pa, a ne znaju da je Pandorf jedan od skupljih outleta. Pritom je Pandorf outlet i pravi da. Outlet. Pa da, ali hoću kažem, tamo ti imaš Gucci, Prada, imaš sve ozbiljne brendove i pritom uopšte to nije jeftino. Pa nije. Dakle, pogledaš u okolini Beča, imaš mnogo jeftinije outlete. Pa imaš. Ima i, aj neću da reklamiram sad. Da, pa dobro, nebitno mislim. Da, ali mnogo dobro sam prošao, na primjer, u nekim outletima, ovo je stvarno. Da, da. Stvarno nevjerojatno. Ali ono što ljudi ne razumeju je da postoje sezona i da se patike prave po sezonama i ne može da ti bude isto patika koja je tek ušla u radnju i imaš obavezu da ispoštuješ brend sa određenom cenom, određeni vremenski period, ili patika koja je već prošla 3 meseca pa je ušla na prvo neko sniženje. Ili je crna za zimu. Ili pričamo o patici koja stoji na polici ono godinu, godinu i po dana, vrate, i košta ne znam koliko. Zašto? Zato što to možda jeste taj model, nije iz te sezone. Mislim, sve to ima svoje. Samo to treba razumeti. Da. A ništa. Ako čekaš neke patike, na primjer, ako vidiš neke patike u tike i kao, ma sačekat ću ovo, ono, može ti se desiti da ih ne sačekaš, zato što su to sve ono manje više male serije i ako je ne kupiš sad, nisi je kupio. Reci mi, koliko se vama dešava u tikama ono što, eto, ja znam konkretno za
neki određen brend telefona, da kada nešto treba da stigne, bato, to se tačno zna ko dobija tu patiku i ono, dobro, ne zna se baš, ali ono, dođe kao 10 pari toga i ono, red od 6 ujutru je. Pazi, mi imamo apsolutne rekorde, ja mislim, ja ne znam da li je to i za iPhone bilo, toliko iskreno ne verujem. Mi imamo rekord od nekih 1200 ljudi koji su prijavljeni bili za jednu patiku ispred radnje. A online rekord nam je skoro nekih 6000 prijava, što znači da se 6000 ljudi prijavilo, naravno, ok, dosta njih to lažira sa različitim duplim email adresama, podacima i tako dalje, ali naravno... Ali opet da je duplo, brate, opet. Da, da, mislim, mi sad imamo sisteme neke, gledamo stvarno da svako dobije patiku, ali ovaj, na primjer, ako stižu neke patike određenog brenda, prvo taj brend se nešto pita, brend ima svoje promotere, možda želi nekom svom promoteru da obezbedi tu patiku, što je sasvim i normalno i treba, to ti je brend ambasador, on ti predstavlja taj brend, nećeš sigurno mu daš neku patiku levu, nego mu daješ ono najhot produkt, ono, prvo da ti bude ili na kampanji, ili je dovoljno da je ono, znaš, kao... prošeta, da se neko možda identifikuje ili ne sa njim ili kako god, ali... Ne, ali to je taj influence marketing je nešto najjače što postoji, jer mislim, što Absolutno. Bi ne... Mislim, opet s druge strane, ajde sad mala digresija. Ti kad pogledaš ovo što vi radite sa Sneakervillom, na primjer, konkretno, vi pravite, da kažemo, influence od Sneakervilla. A, na primjer, određeni brendovi, oni uzmu određene ambasadore koji su već influenceri. I sad ja ne znam, eto baš, ajde, ti si u marketingu, pa mogli bi to da malo prokomentarišemo. Šta ti misliš? Šta je na duže staze bolje? Ja mislim da je bolje da se pravi ovo što vi radite od Sneakervilla, da se pravi brend, da tu postoji određeni sadržaj, da se ljudi vezu za to i da onda ti imaš bukvalno direktnu konekciju sa samim potrošačom, da. A ovako konekciju ima taj influencer. Pa da, s tim što sve u suštini, to su sve ono kampanje. Sneakerville je brand priča i Sneakerville se gradi kao brand i gradit će se i na tome, to je nešto na čemu će se raditi. Prvi Sneakerville event sa preko 20.000 ljudi je pokazao da smo mi spremni za sneaker kulturu i spremni za tako nešto tako i mi smo na tome nastavili da radimo. Drugi nije mogao da se održi, održali smo ga u digitalnoj formi kao emisija. Sad smo krenuli sa Sneakerville sajtom koji je neka forma kao vesti plus neki naši prilozi koje mi snimamo između ostalog i podcasti i unboxings i sneaker shopping i tako dalje. I time održavamo sneaker kulturu da ima svoju bazu, svoje mesto gde će se pričati, graditi i ostalo. Što se tiče influencera, influenceri su najčešće deo nekih kampanja ili imaju ugovore na 6 meseci, godinu dana sa nekim brendom. Da, i pa tu kao su, ambasadori, da. Tu su kao ambasadori brenda da ga predstavljaju. Znači, činjenica sa nekim influencerom radiš jednom za određenu kampanju, on ti u tom trenutku bio pogodan za to i tu se saradnja završava. Sa nekima se radi ono long term na duži period. Prosto do brenda je, ne, do potrebe. To mi je potpuno jasno, trenutku. Nego šta hoću ti kažem. Danas, mislim, ja barem to gledam, istraživao sam dosta i mislim, ne razumem se dosta, ali ono, radim na tome da učim dosta o marketingu. Ali šta hoću ti kažem? Jedno je kada ti platiš nekoga i on završi tu kampanju i to je to. I ti ostaješ brand, Nike jeste jak brand, ali ti kad pogledaš i, na primjer, lupit ću sada Netflix, i on je jak brand, ali on ima svoj kanal. On ima, vrate, gde može da... Znači, tako isto i ti kada radiš taj Sneakerville ili mi ovaj podcast. Mi imamo svoj kanal preko koga mi emitujemo sve što mi hoćemo i to je potpuno druga stvar kada mi se formiramo kao brend. Ne znam koliko me razumeš. Da, kapiraš. Da, pa mislim, znam da me kapiraš sa to što to radite. Ne bi to radili da ne znate. Dobro, šalo na stranu. Reci mi, kako vidiš, kako se zove, ocrtavanje patika i pravljenje te neke univerzalne, univerzalne priče za jednu osobu i kako vidiš kompletnu tu priču? Pa to je meni ono super stvar, jer to je mogućnost za ti stvarno napraviš patiku po svojim afinitetima. E sad, postoji ono osnovno, to je oslikavanje, znači crtanje patike, ta neka kastomizacija, gde je artist koliko je vešt sa time, može stvarno da ti napravi ono što si ti zamislio i da ti oslika. E sad, postoji sledeći nivo, to je ono što su neki
pojedinci, u stvari ima ih nekih deseta koji se time bave u celom svetu, a to je kastomizacija gde ti krećeš od svakog materijala, gde ti posebno biraš svaki materijal svoje patike i oni ti onda sklapaju patiku od svega što si ti izabrao. To je potpuna kastomizacija i te patike se prave samo za tebe, ovaj, i to je onda patika koju si ti suštinski kreirao od nule. Jer ti ovde imaš proizvod, na primjer, konkretno najčešće se kastomizuju bele force, da, bele force patike koje ti imaš, na njima može svašta da se nacrta, one su pogodne za kastomizaciju. Ako promeniš i pertle, dodaš još nešto, to je onda ona za tebe unikatna patika. Ali ovo drugo je ipak nešto da ti praviš stvarno patiku od nule. Ali koliko ono, je to teško? Ja razmišljam pa sada, dosta. Kako bi ja mogao neko ko je potpuni neznalac u njim materijalima i svemu da napravim patiku koji će oni da kažu, ok, ti ćeš da platiš to 500-600 hiljada evra koliko kod košta, mi ćemo ti napravimo što ti hoćeš, ali sa ta patika, znaš, mislim, ok, verovatno oni imaju neku sugestiju. Dobit ćeš ti tu savjet, zna se šta može se koristi za koji deo i koliko je to izvodljivo, ali ti tu opet imaš mogućnost i veza, da ti se nešto izveze na patici i ti kao viš tu patiku, to izgleda ono daleko... Si radio to nekako? Da, imam tri para. Tri para. Da, pa pazi, imam sreću, zato što ovaj moj drugar, ovaj Marko Milošević, a nije Marko Milošević... ovaj, kakav, pa novi generaciji nemaju pojma, brate, kako je Marko Milošević. Da, sasvim okej, okay, da. Čovjek inače naš, ono, iz Čačka, radi dugo godina sa patikama, radi neku kontrolu kvaliteta, živi, radi u Kini i tamo ovaj, imamo mogućnost korišćenja nekih sprava i krenuo je sam time da se bavi, sad već 3 godine to radi uspešno, MB Spoke Studio na Instagramu. Ovaj, čovjek rastavlja patike, znači ti mu doneseš patiku, on je rastavi na sve delove, napravi kalupe po tim delovima koje je isekao i onda izabere drugačije materijale, sve ih ušije ponovo, znači izvezati šta treba, ako treba uradi neki print na koži ili šta god, ili ono embossed kao utisnuto, sve može da uradi. Sad samo malo, čekaj, da li sam dobro razumio, čovek radi u Kini ili čovek je u Čačku? Ne, čovek radi u Kini i tamo ima sve to, ali kako mu ja donesem patiku? Ne, ti mu kažeš hoću Air Max 1 i on ti nađe, brate, u nekom outletu ili nešto, je najjeftiniju stock patiku, znači jasne, ono, jasne. I onda nju rastavi i koristi kapiram. Tvoje. Koristi originalni John, koristi te neke plastikice, uložak. Sad se skapirao. Jer znam kao, čekaj, čovjek iz Čačka u Kini. Ne, mislim, strava je što je naš čovjek. Znači, da, i možeš da mu objasniš. Da. Da, i on planira sljedeće godine da preseli to sve ovdje i onda će ovdje raditi te kastome, znaš, da. Tako da biće strava. Pa moramo da ga ugustimo. Da vas dvojica zajedno sljedeće godine, obavezno. Pa ja, i on može da priča toga jer isto u industriji je 100 godina. Još se bavi proizvodnjom. Tačno, tako je. Tamo možemo da napravimo da vas dvojica budete zajedno i da on priča sa te strane proizvodnje patike, a ti sa ove korisnika i ljubavi. Da, da, dobro. Ovaj, ništa, hvala ti puno. Ovaj, meni je baš prijelo, iako ne poznajem patike, nadam se da nisi mnogo prevrto očima u sebi. Nije, lepo smo se ispričali. Mnogo si ovaj kulturan i hvala ti puno što si došao, odvojio vreme. Meni je baš prijelo i evo, ruki ove korona varijante. Ljudi, hvala puno, vidimo se sljedećih petka, naravno, dugmence, subscribe, nemoj da vas opominjem. Veliki pozdrav.